Radio Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda. 361-5361. Pozivni za Beograd 011. Dobar dan, dobrodošli u Srbiju, zemlju čuda. Prvo izdanje u toku ove nedelje. Ja vidim da je bilo zanimljivo pre podne, u svakom slučaju kod Milana Milenkovića. Što se popodnevnog termina tiče, tu je Dragan Arsović i Dragana Kukrić prisutni. Da, veliki pozdrav. Dakle, prosto odakle krenuti, nekako, ajde kažem, gledajući vikend i sve ono što se dešavalo, barem što se neke televizije tiče, bolje da ostane ono varijanta kao no comment ili bez reči, prosto je nekako, čini mi se, suvišno komentarisati, pogotovo ako se uzme ona teška reč, recimo, za primjer, onda tu ostajemo potpuno bez reči, zaista. Da, evo, Ars ima vrlo zanimljivu gestikulaciju, tako da ne mogu to da vam dočaram, ali jeste. Zaista je bilo, s obzirom da se nalazimo u situaciji u kojoj se nalazi naša zemlja i gde vidimo očigledno da stvari ne funkcionišu kako treba, onda dolazimo do one pozicije da nije žalosno, bilo bi smešno, a ovako ostaje samo da ko ima živaca, svaka čast. Ja zaista nisam mogla sve, morala sam ipak ovako da dam sebi oduška u smislu ne mogu stvarno ovo da gledam. Mislim, sinoć sam imala isto jedno zanimljivo druženje sa nekim prijateljima gdje smo krenuli onako uzduž i popreko da merimo neke stvari o tome u nekom razgovoru s kafu, jeli, šta u stvari Srbiji fali ili ne fali. I čak sam jedno vreme razmišljala u nekom momentu da li bi bilo dobro napraviti jednu emisiju gdje bismo onako taksativno pobrojali koji su sve to problemi u Srbiji. I došla sam do zaključka da je to prosto utopijski posao, jer, ajde da kažemo, mnogo je lakša ona varijanta, dajte da napravimo jedan segment društva gde problema nema, pa u tom smislu bi možda uspeli da saberemo jednu emisiju, mislim, nisam sigurna, pošto, kažem, u tom razgovoru, eto, i sa nekim novim ljudima koje ne poznajem baš najbolje privatno, pa vidim da stvari očigledno ne funkcionišu kako treba. I u tom smislu, eto, čula sam tu izjavu Aleksandra Vučića gde je komentarisao kako je li stopa kriminaliteta u Srbiji na nivou od 80. godine. Pa ja se nešto ne sećam, evo neka me isprave oni koji, ako grešim, koji sećaju, koji pa možda bolje pamte to vreme, da li je 80. godina bilo ubistava do te mere koliko ih ima danas, odnosno u ovom periodu, da li ste slušali tu priču o samoubistvima, da li ste slušali o pljačkama, o otmicama, maltretiranju, šikaniranju bilo koje vrste, na kraju krajeva korupciji, da li se to spada u kriminal ili su onako opet pravili neku priču selektivnu, ne znam, kao ajde izabrali su par stvari gde je očigledno kao pad, a sve ostalo su zanemarili, što me recimo uopšte ne bi iznenadilo. Ali kažem, to je još jedna priča u nizu koja onako prosto čoveka tera da se zapita pa da li je moguće, mislim, dokle, imate li granice. No, ajde pričat ćemo o tome u svakom slučaju i u nastavku. Tu bih eto volila da mi se uključe ljudi koji imaju pre svega neke informacije vezano za to koliko je kriminal u padu ili u porastu u Srbiji, šta to spada u kriminal, pošto se meni čini izgleda da ja nisam dobro obaveštena da očigledno, eto, 80. godina smo živjeli isto ovako, barem što se kriminala tiče. Dakle, no, pre nego što pređemo na tu temu i uopšte oko tih nekakvih zanimljivih stvari u Srbiji, zemlji čuda, volila bi da vam pročitam nešto što mi je stiglo iz informativne službe Pokreta Dveri. Povodom vojne parade i dolaska predsednika Ruske federacije Vladimira Vladimiroviča Putina u Srbiju u četvrtak 16. oktobra ove godine, Pokret Dveri je održao konferenciju za medije pred ambasadom Rusije u Beogradu. Ovom prilikom su članovi starešinstva Dveri, Danilo Tvrdišić i Vladan Glišić, poželjeli dobrodošlicu predsedniku Putinu kao osvedočenom prijatelju srpskog naroda i pozvali građane da u velikom broju dođu na vojnu paradu. Vladan Glišić je skrenuo pažnju na značaj Putinove posete u geopolitičkom smislu. Dolazak Putina u Srbiju u ovom trenutku će promeniti geopolitički odnos snaga na Balkanu. Posle toga ništa neće biti isto,
To je svojevrstan tektonski poremećaj u dosadašnjem položaju Srbije u odnosu na NATO i Evropsku uniju. Srbija je bliska Rusiji, ne samo istorijski, ne samo kao članica antifašističke koalicije u Drugom svetskom ratu, već je činjenicom da srpski narod pripada istoj slovenskoj i pravoslavnoj civilizaciji. Ekonomski gledano, mi samo preko Rusije možemo doći do privrednog povezivanja sa zemljama BRICS-a, koje predstavljaju bogatiji, moćniji i slobodniji svet. Jednom rečju, budućnost čovečanstva. Danilo Tvrdišić je naglasio da Evropska unija sada ima alternativu i da ta alternativa dolazi u četvrtak u liku predsednika Putina. Pozvao je srpski narod da masovno dođe na vojnu paradu i tom prilikom pokaže dobrodošlicu Putinu. Takođe je istakao da Putin ne dolazi u posetu režimu ni Tadiću, Vučiću ili Dačiću, već da dolazi u posetu srpskom narodu. U toku održavanja konferencije za medije, okupljeni saborci Dveri su razvili transparent na ruskom sa porukom Srbija, Rusija, ne treba nam Unija. Ovo je zvanično saopštenje stiglo iz informativne službe pokreta Dveri. Jasno je da Putin dolazi u posetu Srbiji i srpskom narodu. Evo, Serbia2.net, tu je, da. Poštovanje, Dragana, ponovo sam sa vama posle 3 meseca. Dobro nam došao, nedostajao si. Moram da primetim da je bilo osetno da te nema. Nisam videla da si tu, pa sam ovako bila baš začuđena. Dobro došao nazad. Milo je, kaže, pozdrav tebi, Dragana, i slušalcima programa Snaga naroda. Evo, ja se zahvaljujem i veliki pozdrav Milo je takođe. Naravno, za sve u Španiji naše drage snagaše. U svakom slučaju, ajde, nemam još spoljnog saradnika, uvek je opravdano odsutan kad ga nema na vreme da se javi, ali veliki pozdrav ide mom dragom prijatelju Mići. Dakle, u nastavku programa, kažem, eto, volila bih malo da se bavimo tom temom koja je suštinski jako značajna, jeste taj kriminal u Srbiji, koliko zaista možemo da kažemo da je to na nivou 80-ih godina, kao što tvrdi predsednik Vlade Republike Srbije, odnosno koje su sve to grane kriminala koje očigledno su dobro razvijene kod nas, a sa neke druge strane potpuno zanemarene. To je recimo nešto od onoga što me onako poprilično, ajde da kažem, negde žulja po glavi, jel, pošto imamo tu neku opet priču koja nam se plasira u smislu za Boga, jadan ja kao i uvek, jel, one suze u očima koje se naziru kad se priča o bratu i tako dalje, ali ajde, prosto kažem, da li je i to recimo kriminal, bahato ponašanje, ono kao, ko si ti, da li znaš s kim pričaš i tako dalje. Da li je kršenje ustava kriminal, da li je donošenje apsurdnih zakona koje su u problemu, jeli, u smislu kršenja ustava, da li i to spada u kriminal. U suštini, da li onda ispada da sama vlast čini kriminalne radnje? Eto, recimo, jedno od pitanja, da li bi to ušlo u tu statistiku koju je predstavio Aleksandar Vučić. Da, evo nas nazad, evo, jedan zanimljiv razgovor prije nego što uključim sagovornika na Skype-u. Da, Arsa i ja nešto pričamo i sad kaže, Arsa u jednom momentu kaže, eto, kaže, nešto pričamo uopšte kako se dolazi na vlast, kažemo, u ovom slučaju moraš biti prljav, jer pošto smo pokrenuli uopšte temu kriminala i tako dalje, da bi te neko postavio na tu vladajuću poziciju, a sa druge strane, ovaj, kaže, pa zamisli sad ti i ja da dođemo na vlast, ne znam, ono, ja počinjem da se smijem i kažem, teško, ipak mi nemamo tu prljavu prošlost. Arsa kaže, pa da, ali tvoja misija se zove Srbija, zemlja čuda, naš narod koliko možda preklopi, nikad se ne zna, jel? Zanimljivo u svakom slučaju. Dobar dan, želim. Dobar dan. Pošto pomaže Bog pomogao. Ovde Vujo iz Mađarske, nisam se dugo čuo sa vam, sa tobom i sa Milanom. Zove Milan, nikako ne mogu da dobijem na Skype. Aha, e pa ne znam. Danas sam zvao, pa bio sam prije 2 meseca kod vas svih u redakciju. Aha. Božović iz Mađarske, ne znam da se sećam. Dragi. Sećam se, kako da ne, odlično se sećam poziva i razgovora. Da, da, preko da ide ime se upame svi. Još se držimo. Još ostajemo pri zdravom razumu. Stvarno, ja Dragan, stvarno, ja ne živim, nisam živio u Srbiji, možda sam sa Beljem par meseci sve,
ali ovaj, kako živite dole, svaka vam čast da ste mi bombardili sa svija strana. A ne ide mi ni dobro, ja sam živio i u Frankfurtu, moje dragane, i svugdje u Nemačkoj, i ovdje u Mađarskoj, nije nigde, nigde nije sjajno. Pa, naravno da nije sjajno, ali barem postoje neki osnovni zakoni koje poštuju, valjda. To mora se poštuje, ali dolje možda se posvađa s nekim, moje dragane, ovdje nema s nikim, nije se posvađaš, nije se pokvali. Teško je živjeti dolje, ali bolje je dolje živjeti, veli, razumiješ? To je nekako drugačiji na naš narod, jesmo pogani, jesmo, ali nismo baš toliko zli, razumiješ? Uh-huh. Ja, ovdje malo mesto, nema ni naših Srba, nema niko, razumiješ? To je stvarno, kad odemo u Franku, taj nekako živi se, ali nije to to, razumiješ? Što ima drugo u Beogradu? Pa u Beogradu, evo, nadleću na Savioni, vežba se za paradu, znači pripreme su o toku, danas je saobraćaj u potpunom kolapsu, zatvorene su ulice, promenjene autobuske trase, tako da, ali, bože moj, sprema se jedan lep događaj, tako da, eto, vidim da se ljudi ne žele mnogo. Ali da su naši avioni? Pa za sad jesu. Evo, gledala sam ih baš ovaj danas, čitav dan idu u tim lepim formacijama, vidim da dobro utvrđuju gradivo, tako da lepo je za videti, za promenu. Pa dobro, dobro. Ja sam mislio na naše avione, na ove, ruske, pa naše avione. Pa naše, naše. Ne, on je prije 20 godine. Da, tako da, eto, to je jedino što se dešava trenutno, vidim da ljudi dosta o tome govore, sa druge strane, naravno, uvek ista priča, ljudi užasno žive, sve je otišlo nizbrdo, prosto ljudi su jako ogorčeni, jako besni, ne znam, prosto više pameti je malo u smislu kako ćemo preživjeti sve ovo, eto. Pa neka ujedeju. E, ali nemaju čime. Ne, rekao je Vučić, kaže, moramo da stisnemo zube 2 godine, ali onda se uključiše neki i kaže, pa koje zube, čoveče, kad nismo imali kadin da popravljamo te zube, ostali ljudi bez zuba. Tako da, ovaj, zaista jeste ovaj, strašno stanje. Protezama? mora, to nije ničin, vjerovatno na bolje. Mm-hmm. Nisam htio da vas pozdravim, povedete Milan, pa sutra ću se javiti Milanu. Obitio sam nešto ću da mu nabavim za radio, ali odavde ne mogu ništa nabaviti. Mm-hmm. I da mu kažu da nisam zaboravio. Hoću, ne mogu, reću. Ne mogu da ga dobijem prije podne. Želim vam sve najbolje, prijatan dan. Hvala. I ne da... Hvala. Svako dobro. Svako dobro. Pa dobro, znamo da nigde nije sjajno, znamo da ljudi teško žive, ali nekako mi se čini da ako imate nekakvo zakonodavstvo koje se sprovodi, barem da ljudi ne osjete da ima toliko privilegovanih kao kod nas, da se to nekako lakše podnosi. Evo, Borac kaže, narod postao beda tolika da su i lopovi koji su nas džeparili i pljačkali nam kuće ostali bez posla i beduju sa nama zajedno. E, taj se vid kriminala smanjio, a bio je to, boga mi, veliki procenat. Ima logike u tome, jer sad vidim otprilike da ono što je meni bar privuklo pažnju kada prelistavam ove naše dnevne novine, pa vrlo često postave snimke sa kamera iz raznih prodavnica ili čega već, kao da li ste videli ovog lopova, to velikim slovima, znači onako, pošto je to sad valjda najveći kriminal u državi, taj što je opljačkao prodavnicu, a daleko da se priča o kriminalu u smislu korupcije, daleko od toga da se priča o kršenju zakona i ustava, daleko od toga da govorimo o droga recimo koja uzima i tekako danak. Ja moram da primetim, barem što se Beograda tiče, tim ulicama se najpre krećem, da je užasna slika što se narkomanije tiče i da evidentno država o tome ne vodi računa, pa i to spada u neku vrstu kriminala ako država ne radi svoj posao, jel? Ali, nažalost, eto, kaže, iz 80. je nivo, jel? Dobar dan. Ovde Borka. Poštovanje, Borka. Poštovanje, ja sam toliko sretna. Čestitam pobedu Miloradu Dodiku. Uh-huh. Ja sam stvarno želela da on pobedi ovaj puta, ko nikad ranije, sa svim sumnjama prethodnim. I stvarno sam presretna i u jednom momentu i tužna za mesto Ljubinje, znate. Znam da nije tema i moment, ali ipak da se zna, to Ljubinje, Srpsko kulturno društvo u Ženevi je obnavljalo
4 puta da bi imali iz Dubrovačke županije gde da se sklone Srbi. No, međutim, korupcija HDZ je uzela maha i Josipovićeva, pa je izgleda okupirala i to Ljubinje. To je bilo ono zaleđi na Dubrovačke županije. Tako da mi je mesto jako poznato i mislim, došlo mi je krivo da ta Evropska unija u stanju da vam ispere mozak. Pogotovo svedocima, jer baš to mesto, to je malo mesto, imam 2000 i nešto birača, razumete. Ali vi na tako sitnim stvarima vidite koliko je moćno podrivanje srpskog identiteta na bilo kojem prostoru koji se pljačka od Kosova i Metohije pa na ovamo. A ono, teška reč, ja nisam gledala, ali sam na Facebooku, ni nemam, mislim, ja sam neke kanale, bukvalno više neću da se opterećujem, pa više analiziram na osnovu reakcija na društvenim mrežama i naravno posle mogu tu reakciju proveriti na YouTube-u. Koliko traje, na primjer, Happy on cenzuriše, sad vidim da reprize cenzurišu, mislim, mi smo sad u dometu cenzure, prevazišli smo autocenzuru, mi smo sad skrenuli na cenzuru repriza. Od prilike, živih emisija, mislim, to je ili ono, čak i snimljenih emisija, pa se vidi da efekat nije kako se njima ciljano svidelo, pa onda cenzurišu bilo koju moguću reprizu. To je novi moment. I eto, ja još jednom čestitam Miloradu Dodiku i poručujem da ovo što mediji Srbije su se toliko mučili ceo dan, jer ste primetili... Da, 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 kako da ne, nije proglašeno ništa, trebalo im je, mislim, dok na društvenim mrežama već to toliko bilo očigledno da smo počeli šegu da od njih stvaramo, od B92 i ovih, jer bukvalno iz Sarajeva su stizalo rezultat 99,99% prebrojanih. Znači, oni su spinovali. E, to je zašto čestita Miloradu Dodiku. Zato što je imao tim po biračkim mestima koji je pratio do posljednjeg momenta. To je ono što sam zamerala proljetos opoziciji. Brzo je odustala sa onim prstenovima, razumete? I mislim da nam se to obilo u glavu, ali čovek se uči dok je živ. Ja sad ne kukumačem za tim, nego hoću samo da to pomenem, da nam se više ne ponovi. Znači, i birački spiskovi, biračke knjige, sve to da ne posustanemo. A Vučiću, što sam saznala danas i onako sam bila šokirana, da mu je baba Dragica bukvalno jedva spasila glavu, poreklom i Šipova i Bugojno, i sačuvala je bukvalno potomak, zahvaljujući begu u Srbiju, a da on danas, sinoć, kad su izbori u Republici Srpskoj, kad se bukvalno rešava pitanje srpskog postojanja na tom području, gde birački spiskovi Marije Terezije potvrđuju da smo 92%, da on sad pravi tu reviziju za koju Evropsku uniju. Mislim, stvarno, to je mene, kad vi uspete žrtvu da preokrenete, znači potomke žrtava, kao što je Lihtova potomak jevrejskih žrtava i ovih Sefarda ili drugi, to je za mene najmonstruoznije u 21. veku. To vidimo i u Ukrajini i svugde. Kada vi potomke žrtava pretvorite u dželate. E, zato i to što je on juče radio i ovih 3 dana antisrpsku kampanju u Republici Srpskoj, što je ovaj klečeći iz Bajčetine puzao do Izerbegovića i tako dalje. Sve te stvari su politika koja pomaže autogenocid. I Snaga naroda u tome pokazala da to prepozna i hvala vam, neću duže zato što smatram da danas treba da slavimo pobedu Republike Srpske. To je u redu, ali evo, Borka, ja bih volala, pošto ste već na vezi, ja sam danas zaista sam tražila da mi ljudi koji možda i bolje pamte neko vreme, vi ste ipak imali neke podatke, Vučić je izneo taj podatak, evo, hvali se već 2 dana sa tim da je
kriminalitet ili stopa kriminaliteta ili kriminala, ako ćemo jednostavnije, u Srbiji na nivou 80-ih godina. Po kojoj, mislim... To je samo Fata Morgana. Prvo, čovek je imao 10 godina, 80-te, pod broj 1. 80-te je krenula Republika Kosovo, sećate se. Mislim, tada je krenula u Švajcarsku kampanja Republika Kosova. Ja imam snimke tih protesta koje su trajale 4 godine, pa Denvera Hođe. Da vam kažem, da podsjetim ljude na pripremu 80. Evo konkretno vi ovde imate biografiju Dragaša, 83. četvrte privatizacija privatne banke i tako dalje. Znači, ekonomski rat 82. 84. je počeo žestoko. E sad, on pominje period 80. koji ja jako dobro pamtim zato što sam starija. I u tom kontekstu kao student pamtim dobro. On kao dete od 10 godina može da pamti ono uživanje što je možda išao sa majkom novinarkom na elitna mesta titoizma. Mm-hmm. Razumete? I on sad isto živi ta elitna mesta misleći da je Tito. Mm-hmm. Toga nema. Ni Lazanski, svi ti, sva ta generacija koja je mlađa od mene 10-15 godina, oni su imali fantastično detinjstvo, najbogatije, jer najbogatije detinjstvo je bilo za one koji su rođeni 70-ih, ono, adolescencija, završetak adolescencije je bio najodvratniji za te koji su rođeni 70-ih, jer je počeo rat. Tako je. I onda je bilo, čije su deca išla u rat? Pa deca generala sam ja sretala u Ženevi, čerke političara i sinove, meni su se pojavili 88. 92. koji su plaćali užasno skupe studije privatne. Uh-huh. I u Parizu i u Ženevi i u Londonu. Mislim, ja imam te biografije, ja sam ih sretala, razumete? Znači, vi imate nekoga ko je sve dobivao badava, a u vašoj porodici su se grčili da bi vama dali, vašoj generaciji, da stvarno imate neko bogatstvo. Znači, pad standarda onog bogatog, uh-huh, jeste da je bio za decu 70-ih, ali samo od 70. do 89. Uh-huh. Znači, tih 19 godina i se najbolje živelo, jer tada bukvalno su pljuštali. Tada je počelo ono pronevera Ljubljanske banke, privatizacije i sve ostalo. U tom kontekstu mene ne čudi da tako pričaju te generacije, jer ja i 80% Srba ništa nismo dobili besplatno u Srbiji. Ništa. Mm-hmm. Naši potomci su bili žrtve genocida Auschwitza, Jasenovca, Udbe. Sve što je bilo inteligentno u srpskim je bukvalno u periodu staljinističkog njet poubijano po Srbiji. Sve što je bilo vredno je sklonjeno iz Slavonije, iz Krajine, da gradi Nemačku 60-ih. Penzioni fondovi su bili 60-ih razdeljeni. Mm-hmm. Znači, to je jedno svedočanstvo gde ima živi svedok. 80% živi svedoka ima naspram ovih 20% koji nam peru mozak, jer su korumpirani ratni zelenaški profiteri. Jasno. Ne može mi biografija jednog... mislim, ti imaš da ti je tvoja baba, cela njena porodica i od tvog oca cela porodica završila od ove ustaške, najodvratnije Bugojno, to su bili najveće ustaše. Da isti Bugojno i to isto visoko su istvorile reprizu 90. Uh-huh. I sve dotle, dok ćemo mi tako olako zaboravljati, to njegovo ponašanje, čoveče, valjda je Srbiji veoma bitno da se Republika Srpska sačuva. Da, ako oni sebe hvale da čuvaju Dejtonski sporazum, pa oni sa Inckom i Izetbegovićem hoće da pojedu Dejtonski sporazum. Zašto? Hoće da sklone reč Republika, jer u međunarodnom pravu Republika ti je da si konstitutivni državotvorni. Zašto su Šiptari prvo tražili Republiku? Znači, ako se iole malo razumemo u međunarodno pravo,
neki status manjine se stiče da, da ima 12%. Mi sad, on objavljuje ovde neke izbore za ljude. Čekajte, Novi Pazar ima manje ljudi nego moj Kotež i Krnjače. Ali mi nemamo ni fakultet, ni bolnicu, ni banke, ni pozorište, ni diskoteku, ništa. Šta imamo? Tri bankomata, pijacu. I par menjačnica, da. Menjačnice imamo zato što je masa ljudi u rasejanju. Uh-huh. Šta on ima u ekonomiji dve godine? Pa ima to što će 2-3 milijarde kapnuti od rasejanja, ima to što još nije rasprodao rudnik Bor, nije ga oprao, on je već rasprodao filijale i isto tako iz Bečeja. Njegova majka, nek se malo kao novinarka zamisli, kome taj Bečaj prodaje prehrambenu industriju? Mm-hmm. Znači, nije da nisi obavešten, ali nemoj mi se praviti tako kvislinški naivan ko francuska sobarica. Sve dotle dok imaš Lihtovu, vodiš nas isto ko što je Janukovič imao Timošenku i onda nije oslobodio Timošenko, ne bi bilo Majdana. Mm-hmm. Ali on hteo da sedi na dve stolice. I politika koju danas vodi i ovo što on preti kao on će objasniti Putinu da ide u Evropsku, pa tebi, njemu nije jasno da Putinu uopšte ne treba. Uh-huh. Čekajte, ko smo mi u ovakvom korupcijskom stanju? Evo sad poentireću. Ja sam 2003. bila u Sankt Peterburgu. I tada sam pozvana na osnovu onog iskustva iz OEPS-a da govorim kako je to taj OEPS reformisao kroz raspad SFRJ. Bilo je jedno pitanje, bilo je kampanja, to je prva kampanja za drugi mandat Putina, 83. četvrta, razumete? Uh-huh. Absolventi međunarodnog prava i absolventi političkih nauka su prisustvovali. Mene jedna studentkinja pita šta mislimo o izborima, tada su na listi je bio Putin i bio je Žirinovski. Ja joj odgovorim iz mog ugla gledanja kao Srpkinje, ja volim Žirinovskog jer je javno žestoko, ali iz mog ugla gledanja neko ko je u stanju da onako mudro ne podlegne korupciji tajkunskoj kao što je bila politika 90-ih Gorbačevo koja je cvetala, ja mislim da je taj čovjek najsposobniji i najmudriji da se izbori sa ovima, da, jer vi već 2003. vidite da imamo na ulici što veoma malo ovih reketaša, ima manje ubijenih, jer znate šta, period 96. 2002. je bilo, vi ste pronalazili preko noći, niste mogli šetati, nije bio policijski čas, ali su se mafije obračunavale. Ja poznam tu Rusiju i ono kao što sam dolazila tamo da posetim neke ljude, ali tamo sam dve godine živela u tom najprelomnijem periodu kad se borio sa tim kvisliškim pranjem novca. Jer Evropa je prevazišla krizu 82. sa Gorbačevom što je izvukla iz Rusije ogromno zlato, dijamante ili takve stvari. Naprimjer, sad će vam napisati, on dolazi sa avionom koji ima dijamante. Pa čekaj, pa Rusija je toliko bogata dijamantima, zlatom, naftom, što ne bi imao? Što da nema, ne? Ako britanska kraljica koja je kolonijalistički i neokolonijalno opljačkala toliko sveta i muzejskih vrednosti i arheologije i svega i dan danas pljačka, Rusija barem ima svoje bogatstvo. Njoj nije potrebna ta neokolonijalna. I intelektualno i u svakom drugom obliku. Njoj nije potrebna ta neokolonijalna politika kad neko kaže zašto nama Rusi ne daju. Pa čekaj, ti dokaži da nećeš imati kod sebe ove gangrene koje... Ali ja jednu stvar ne razumem, evo sad iskreno. Znači, šta znači uopšte rečenica zašto nama neko nešto ne da? Mislim, evo, mi od ovog silnog davanja od MMF-a skapa smo. Pa čekajte, u Ujedinjenih nacija izvešta je da u periodu od 99. jula meseca
do 2004. mi smo dobili preko 1,5 milijardu, kad je plata tada bila od 5 do 15-20 maraka. Da. Znači, ako si ti dobio od 5 do 15 maraka 20, ti je plata u državi preko 1,5 milijardu maraka, to je velika donacija. A onda pogledajmo drugo, kad neko kaže 80-ih je on proneverio 120 miliona, ali tada nisi imao ni jednog milionera koji je imao 120 miliona. Ti danas imaš milijardera koji ima 120 milijardi. Znači ti parametri od 70. do 88. kad su direktori počeli da čerupaju. I nestaju. I nestaju. I kad su kupovali stanove, pa evo ga ovaj Vučurević, eno, vila na Ženevskom jezeru. Mislim, ja imam njih celu listu. I onaj šok prošle nedelje da nema Vučića i Nikolića na, na onoj listi od 12 koji su zabranjeni ove 99. 9. decembra u Evropskoj uniji, za mene je šok. Znači da su oni već tada sarađivali. I ja se osjećam prevareno. Osjećam se prevareno od nekih osoba i ljudi žestoko. Koliko su mogli da budu kvislinzi do 2012. Da. Kao Raškovićka, evo za Raškovićku i tu završavam. Ta Raškovićka nije dala, kad je bio sudski proces nevladine organizacije novinara protiv Ministarstva odbrane Italije u vezi osiromašenog uranijama, da ih je NATO obavestio. Oni su tražili dokumenta iz Srbije, ja sam intervenisala, bla bla bla. Raškovićka je minirala to, jer je bila tada, ne znam po kom osnovu, u Rimu, prvo. Drugo, kad su porodice italijanske pomagale srpsku decu iz enklava na Kosovo i Metohiji, što radi Arno, tada su te porodice bile, ona je zabranila protokolarno da uđu u tu salu. Eto, toliko o Raškovićkoj i njenom patriotizmu, kao i onom patriotizmu 2001. o popisu svih prognanih, što je ona bila zadužena, i da je ispalo da u Beogradu nema, nećete verovati, nije bilo ni 15.000 prognanih od 90. do 2001. Da. Eto. Hvala, Borka. Hvala. Opet, da, dosta tema. Hvala. Svaku dobro. Još jednom, živela Republika Srpska, naša Sparta, gde imamo svetlo u tunelu. Hvala. Da, čestitke. Hvala, hvala. Čestitke Miloradu Dodiku na, na pobedi. U svakom slučaju, evo, Borka uvijek ima oko popriličnu analizu. Kažem, nešto što meni privlači pažnju jeste upravo ova borba protiv kriminala koja nikako ne prestaje, očigledno korupciji kriminala, a sa druge strane tu imamo taj izveštaj koji govori da je kriminal na nivou 80-ih godina, ne znam, kažem, opet neko vreme iz 80-ih je pamti malo drugačije, i jedan mnogo bezbedniji grad gde prosto, ukoliko bismo čuli da se desilo recimo ubistvo, to bi bila sablazan. Danas prosto ta vest prođe u novinama da niko i ne obrati pažnju, što naravno opet govori u prilog tome koliko smo postali tuđi jedni drugima, odnosno koliko smo postali nezainteresovani za tuđe probleme i tuđe živote u smislu nekog zajedničkog boljitka. To je ono što svakako privlači pažnju. I sad, pretpostavljam, onaj ko boravi na društvenim mrežama da je video ono pisme koje su svi podelili vezano za naše delegacije koje su boravile što u Njujorku, što po belome svetu, i u tom smislu koliko je ljudi sa, jeli, na koji način doputovalo i koliko su para trošili, pa u poređenju sa nekim zemljama koje su da znatno bogatije od nas i koje bi mogle da sebi priušte sve to puta pet, pa putuju mnogo skromnije. Konkretno znate, znači govorimo o Nikoliću koji je, znači, bio sa koliko, 70-ak tamo ljudi, odnosno 50-ak, Dačić je putovao sa 20, bahato ponašanje u smislu odsedanja u nekim hotelima, tako je, znači, evo, Arsa još pokazuje bahanalije klasične. Da li to spada u kriminal? Da li ako imate u Srbiji 80%
relativno gladnog sveta, u smislu da bez obzira na to da li imate primanje od 15.000 ili 30.000 dinara, sigurno je da ne možete sebi da priuštite sve ono što bi reklo što vam srce i duša hoće, nego kalkulišete i pokušavate da prehranite porodicu kako umete i znate. Pa da li onda jedno takvo ponašanje spada u kriminalno? Da li bi to mogli da podvedemo pod tu kategoriju, a onda u tom smislu sigurno da je ta stopa znatno drugačija u odnosu na ono što oni, jel tako, plasiraju. Evo, za one koji možda nisu imali prilike da to vide, jel, čovek se obratio kako god, živim u Americi, u Njujorku, dugo godina sam bio funkcioner Ujedinjenih nacija, sada sam penzioner. Pažljivo i redovno pratim zbivanja u našoj zemlji Srbiji, uglavnom preko interneta, dnevna štampa, nedeljnici, RTS i tako dalje. Svakog leta provedemo po mesec do dva dana u Srbiji. Ovdašnja srpska dijaspora je upoznata sa teškom finansijsko-ekonomskom situacijom Srbije i merama koje sadašnja vlada preduzima ili ima nameru da preduzme zarad uštede budžetskog rashoda, odnosno smanjenje penzija, plata i sl. I, kaže, ovih dana je bilo zasedanje Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. U našoj dijaspori se zna da je delegaciju Republike Srbije predvodio predsednik Tomislav Nikolić, kao i da je delegacija gospodina Nikolića odsela u hotelu Starwood na Lexington Avenue. U tom hotelu je odselo 50 i slovima 50 članova delegacije, uključujući predsednika i njegovu suprugu Dragicu. Bilo je 7 članova bezbednosti, dvokrevetna soba u hotelu Starwood košta $600 to $800 na noć. Gospođa Dragica Nikolić je navodno došla na konferenciju o autističnoj deci. Ona je predsednik tog zaštitnog udruženja u Srbiji, sa njom je bila i njegova snaja koja je blagajnik tog udruženja. Čisto da znamo da to nije, jel, ona je ipak stručna, verovatno, da to radi, ne zato što je ona snaha. Da, ona je predsednik snaha, jel, da, usput su išle i u kupovinu i to baš u radnju Victoria Secret, jel, znamo šta Victoria Secret prodaje. Apartman hotela Starwood, Dragici neophodan, da. Apartman hotela Starwood u kojem je odsela porodica Nikolić košta bar par hiljada dolara na noć. Istovremeno je drugi deo delegacije na čelu sa gospodinom Ivicom Dačićem, ministrom spoljnih poslova, odsela u hotelu Kimberley, 50. ulica i Madison Avenija. Njih je bilo, kažu, 20. Radi obsluživanja 70-očlane delegacije Republike Srbije, angažovani su ne samo stalna misija pri Ujedinjenim nacijama, što je prirodno, već i generalni konzulat u Njujorku, ambasada Republike Srbije u Vašingtonu, generalni konzulati iz Čikaga i Kanade. Trebalo je obezbediti automobile, vozače, prevodioce, pratioce u šetnji, kupovini, plaćanje računa u restoranima i tako dalje i tako dalje. Pre neki dan je istim povodom, znači Generalna skupština Ujedinjenih nacija u Njujorku, boravio ministar spoljnih poslova Ruske federacije, gospodin Sergej Lavrov. Sa njim je došlo još 7 saradnika. Provereno u stalnoj misiji Ruske federacije pri Ujedinjenim nacijama. Jedan od obezbeđenja, zamenik njegovog šefa kabineta, predstavnik za štampu i nekolicina stručnjaka Ukrajina, Sirije i sl. Pitanje je koliko je stotina i stotina hiljada evra koštala ekskurzija 70-očlane delegacije siromašne Republike Srbije u Njujork i koliko je tu penzija, plata i doprinosa žrtvama nedavnih poplava otišlo, da li ti vaši naši lideri imaju obraza, znaju li da stanu. Čovjek se potpisao, Dušan Dragić, živi u Njujorku i adresu je ostavio. Ono što je meni zanimljivo jeste da, eto, o tome se uopšte u našim medijima ne govori. Čak naprotiv, ukoliko i prođe takva jedna rečenica, onaj koji ih svesrdno brani i zagovara, on će reći vrlo jednostavno onu rečenicu koja je meni podigla pritisak, pa šta očekujete da jedan predsednik države ili vlade odlazi bilo gde kao gulamfer. Da. I parade mnogo para daje, dodaje upravo Arsa. Upravo tako, ali poenta priče jeste da li to spada u kriminalno ponašanje. Znači, iz mojeg nekog gledanja zaista spada, jer prosto takva vrsta bahatosti na uštrb gladnog sveta u Srbiji je do te mere bezobrazna da prosto čovjek ne zna kojom bi to merom merio, jel? Eto, recimo, nešto od toga, a u nastavku ponovo pomalo o svemu.
E, dakle, tu smo, što bi se reklo, u Srbiji zemlje čuda i dalje. Za koji minut nadam se da ću i na vezi imati Boška Obradovića iz Kanade, da nam se uključi da pomalo porazgovaramo, no pre toga, evo, u kratkim crtama samo da vas informišem što se srede tiče od 16 sati u satova. Od 16 časova u Srbiji zemlje čuda gost biće Boris Malagurski, a nadam se u petak, evo, vidjet ćemo prema onome što budemo radili od programa posle parade, trebalo bi da imam još jednog zanimljivog sagovornika, ali kažem, ajde, to ćemo ostaviti naknadno za najavu, imat ćete detaljnije informacije već u sredu. Znači, ali što se srede tiče, od 16 sati u Srbiji zemlje čuda Boris Malagurski. Dakle, evo, veliki pozdrav ide za Savu koji nam se upravo priključio na Skype-u. Dragan kaže, ne znam ko je odgovoran za dosadašnji muzički izbor, ali od mene ima sve pohvale. Arsa je odgovoran za muzički izbor, tako da evo, čuo je. Leka kaže, ovo je garantovano majstor Peki za mixpultom, jesam li u pravu? Ne. Ovog puta nisi, rekoh da je Arsa. Miško nam se takođe priključio na Skype-u i ovim putem ja ga pozdravljam i želim dobrodošlicu među snagaše, kako često volimo sebe da nazovemo, odnosno upravo na naš radio Snaga naroda. Dakle, evo, u ovog momenta imamo i njega na Skype-u, pa ćemo ga uključiti dok čekamo da nam se javi Boško Obradović. Dobar dan. Uključila nekoga da čeka na me. Poštovanje, Miško. Alo, dobar dan. Poštovanje. I vama takođe. Evo, zovemo iz Toronta, Kanada. Aha. Ovde, da kod mene. Da nije slučajno Boško kod vas? Boško je tu, da, pod mene, evo zato vas i zovemo. E pa sjajno, onda bih hvalila i njega. Samo moment, samo moment. Boško, dobar dan. Dobar dan i pomaže Bog i vama i svim vašim slušalcima. Veliki pozdrav iz Toronta. Moram da kažem da je taj beli anđeo u pozadini nešto što mi je prvo privuklo pažnju. Da. Hvala Bogu, bez Boga ni preko praga, kao što kaže naša narodna poslovica. E kako si, Boško? Hvala Bogu, dobro, evo već intenzivno 4-5 dana ovde na Severnoameričkom kontinentu, dosta napornih putovanja od grada do grada, velike su relacije, ali hvala Bogu, dosta uspešno je započela cela ovaj niz promocija i predavanja koje ću imati u našim crkvama u Americi i Kanadi. Ja sad trenutno nemam tvoj program ispred sebe, tako da ne znam gde si sada. U Torontu. Šta imaš večeras? Je li imaš večeras nešto ili je to... Danas sam stigao ovde u Torontu, to jest u Kanadu. Ovde sam gost upravo gospodina Mihajla Zdravkovića, inače člana Srpske bratske pomoći, naše najstarije i najvažnije humanitarne organizacije ovde na kanadskom delu Amerike. A ovih dana, nekoliko dana, sam već imao tri velike promocije. Prva je bila u Las Vegasu, u crkvi Svetog Simeona Mirotočivog. Druga je bila u Pattersonu, to je New Jersey, na istočnoj obali. I treća je bila juče u Clevelandu, u crkvi Svetog Save, i praktično sve tri promocije su dosta uspešno prošle. Predstavili smo sve ono što Dveri rade, predstavili smo izdavačku kuću Catena Mundi, predstavili smo Radio Snaga naroda i mogu da vam kažem, i možda je to moj prvi ovako i najveći utisak do sada, da je dosta slušan Radio Snaga naroda širom ovde Severnoameričkog kontinenta, da mnogi ljudi za njega znaju i često sam čuo komentar. Znači, čim dođem s posla, palim Radio Snaga naroda, detaljno slušam, tako da znate da imate puno slušalaca ovde u Severnoj Americi. Što je, ne mogu da kažem da mi je drago, nego prosto mi je toplo oko srca ovog momenta. U svakom slučaju, ja pozdravljam naravno sve naše ljude koji ovog momenta slušaju Snagu naroda i koji će slušati reprizu eventualno večera, samo u kasnijim satima. Posebno bih želeo da se zahvalim našoj zajednici u Las Vegasu i tamošnjem starešini crkve, ocu Urošu Todoroviću, koji je, to treba da znate, jedan od vaših najvernijih slušalaca i koji je pokrenuo tamo jednu inicijativu da se prilikom moje posete napravi jedna mini, da tako kažem, donatorska priča za Radio Snaga naroda, tako da možete očekivati da će biti i pomoći od strane
dakle naših Srba u Las Vegasu, pa bih ja iskoristio priliku da se zahvalim svima njima ovako javno, a na prvo mesto od Surošu Todoroviću koji je onako veliki zaljubljenik i redovno prati Radio Snaga Naroda. Evo, ja mogu da se zahvalim, ja pretpostavljam i uopšte cele ekipe našeg radija. Boško, ja bih volala da mi kažeš ovako, pošto ti bolje od mene znaš sigurno da ja ne čitam na pamet, kakav je plan i program što se tvog gostovanja dalje tiče? Pa evo, nekoliko narednih dana sam ovde u Torontu, imam niz sastanaka sa raznim prijateljima Dveri i uopšte vodećim ljudima srpske dijaspore ovde u Ontariju. A već u četvrtak se selim na zapad Kanade, gde zapravo su sledeća tri predavanja. U petak veče je predavanje u Vancouveru, u subotu veče je predavanje u Edmontonu i u nedelju posle svete liturgije je predavanje u Calgaryju. To je dakle program ovamo na zapadu Kanade za ovaj vikend. A onda se u utorak sledeći vraćam ovde za Ontario i onda je završnica ove, da tako kažem, turneje. Naime, u četvrtak sledeći 23. idem za Chicago i u petak 24. oktobra bit će ta centralna promocija za Ameriku koja će biti u našem manastiru Nova Gračanica kraj Chicaga. A u subotu, sutradan, dakle 25. oktobra bit će centralna promocija ovde za Kanadu, u Ontariju, u našoj čuvenoj crkvi Svetoga Sabora Srpskih Svetitelja u Mississaugi u Torontu. Tako da bi to bile dve onako završne centralne promocije, 24. u petak u Chicagu i u subotu 25. u Torontu. Sjajno je, sve što mogu da ti kažem jeste da ćeš te dobro naputovati i dobro umoriti, ali sve to pretpostavljam posle 5 godina da nailazi na jedan, ajde da kažem, topo prijem. Jer pretpostavljam da si nedostajao, odnosno da su uopšte Dveri nedostajale ljudima u rasejanju. Ipak vas 5 godina tamo nije bilo. Pa jeste, ovo je i za mene lično jedna ovako emotivna, da tako kažem, poseta, zato što poznajem izuzetno veliki broj ljudi širom srpske dijaspore. To su zaista veličanstveni ljudi koji su nas uvek gostili i pokazivali ono sjajno srpsko gostoprimstvo na pravi način sačuvano ovde u dijaspori. To su pre svega ljudi koji godinama podržavaju i pomažu rad Dveri, ljudi koji su i finansijski na svaki drugi način stajali iza svega onoga što su Dveri radile poslednjih 15 godina i gajimo izuzetno velika prijateljstva, a eto nismo stizali da se vidimo prethodnih godina, eventualno kada su oni dolazili u otadžbinu, ali mi usled svih ovih naših aktivnosti i dva izborna ciklusa koje su iza nas 2012. i 2014. nismo toliko putovali širom srpskog rasejanja. Ovo je sada jedna obnova svih tih kontakata i ono što me posebno raduje, praktično u svim ovim dosadašnjim mestima, a očekujem i nadam se da će tako biti slučaj i u svim srpskim zajednicama do kraja ove posete, formiraju se društva prijatelja Dveri, postoji veliko interesovanje za sve ono što Dveri rade i tu ne mislim samo na politiku. Dakle, postoji veliko interesovanje i za izdavačku kuću Katena Mundi, za Radio Snaga Naroda, za niz drugih projekata sa kojima smo mi ovde izašli pred srpsku dijasporu, počevši od ideje Srpske internet škole, Sabora Srpske omladine u otadžbini preko letnjeg raspusta, jednog velikog centra Srpske dijaspore u Beogradu, jedne kancelarije za dijasporu koju Dveri i Katena Mundi planiraju da otvore do kraja ove godine, Srpske poslovne mreže, raznih humanitarnih aktivnosti. I već želim da najavim da smo bili u ozbiljnim razgovorima sa našom zajednicom u Clevelandu, da jedna velika prikupljena pomoć koja je u Clevelandu skupljena za ugrožene posle poplava bude distribuirana preko Dveri u nekom nastupajućem periodu. Tako da zaista puno različitih ideja, puno različitih projekata i veliko interesovanje za sve što Dveri rade. Dakle, ne za ovaj samo politički deo, nego praktično za sve ovo drugo što čini taj široki i organizovani sistem pokreta Dveri. Ovo što je meni privuklo pažnju i možda bi ti mogao malo da pojasniš, pomenuo si kancelariju za dijasporu koju Dveri planiraju do kraja godine da otvore. S obzirom da znamo da postojeća kancelarija je simbolično faktički tu, znači šta je konkretno plan? Evo, ekskluzivno za Radio Snaga Naroda i za tebe lično, to je praktično prvo predstavljanje jedne takve inicijative do sada. Dugo smo radili na njoj, a ako Bog da, očekujem njenu početnu realizaciju već do kraja godine u Beogradu.
Naime, mi smatramo da Beogradu nedostaje jedan veliki spomen dom srpske dijaspore i posebno srpske političke emigracije posle 1945. godine. I naša ideja da u perspektivi napravimo jedan veliki spomen dom čitavog srpskog rasijanja, jednu srpsku kuću u Beogradu koja bi bila zapravo gostinska kuća i dom svih Srba rasijanih širom sveta u njihovom prestonom gradu Beogradu. Naravno da je to jedan ogroman projekat, naravno da on zahteva i ozbiljnu logistiku i ozbiljnu zgradu i veliki broj zaposlenih i ozbiljne budžete da bi se tako nešto moglo realizovati, tako da ćemo mi da krenemo skromnije sa jednim nukleusom tog projekta, odnosno sa jednom kancelarijom za dijasporu koju će Dveri i Catena Mundi otvoriti u Beogradu do kraja ove godine, sa jednom za početak bibliotekom svih novina i knjiga koje izlaze i izlazile su u dijaspori, koje smo počeli da prikupljamo, i kao jednim centrom gde će svi oni koji dolaze u Beograd biti primljeni i na neki način se proširiti ti odnosi između matice i dijaspore na kojima Dveri intenzivno rade godinama unazad. I zaista mislim da su Dveri u ovom trenutku možda i jedini i društveni, i politički, i kulturni, i svaki drugi zastupnik ogromnog srpskog rasejanja na društveno-političkoj sceni Srbije. I naša je želja, i to će zapravo biti ideja te kancelarije, da mi idemo ka jednom velikom i širokom projektu pravljenja jednog ministarstva za dijasporu u senci, dakle jednog širokog projekta kako bismo mi vodili ministarstvo za dijasporu kada se Dveri budu pitale i odlučivale, i kroz to zapravo razvijanje ove ideje spomen doma srpske dijaspore u Beogradu, za koju smatram da je izuzetno važna i da je neophodno da se to ogromno duhovno, kulturno, političko i svako drugo stvaralaštvo srpske dijaspore vrati u Srbiju, sačuva na jednom mestu kroz jednu veliku arhivu, biblioteku, muzej, kroz jedan centar srpske dijaspore u Beogradu, i to je jedan veliki i ozbiljan projekat koji Dveri kreću da rade od dakle kraja ove godine. Još jedna stvar koja bi mene možda tu ovako kopkala, da li postoji mogućnost da bi možda upravo kroz tu kancelariju negde kasnije u nekom, ajde dok se bude razvijala, mogli da računamo možda i na upravo naše ljude iz rasejanja kao stručni kadar koji bi dao svoj doprinos ovde u Srbiji, odnosno u Matici? Pa ja mislim da su zapravo mogućnosti ili spektar aktivnosti tog srpskog emigrantskog centra u Beogradu zapravo ogromne. Znači, to bi bio centar koji bi pokrivao sve delatnosti koje Dveri u ovom trenutku rade u saradnji sa srpskom dijasporom. Počevši, znači, od humanitarnih aktivnosti preko izdavaštva, dakle, preštampavanja kultnih dela srpske političke emigracije i uopšte dijaspore kroz izdavačku kuću Catena Mundi, zatim poslovnih kontakata i poslovne saradnje svih onih koji žele da investiraju i rade različite poslovne aktivnosti u Matici. Ja bih podsjetio javnost da su Dveri pre nekoliko godina objavile vodič za povratnike iz rasejanja kao jednu brošuru koja praktično svakoga ko želi da se vrati u Srbiju uvodi u svet zakona u Srbiji i svih onih peripetija koje ih čekaju kada žele prosto da dođu do ličnih dokumenata, zdravstvenog osiguranja, nostrifikacije diploma, pokretanja privatnog preduzetništva i svega drugoga. Dakle, to bi bio jedan multifunkcionalni centar koji bi zapravo bio centar okupljanja i sabiranja svih Srba sveta, koji bi naravno na različite načine mogli da se stave u funkciju srpskih nacionalnih i državnih interesa u otadžbini. Bilo da je to humanitarno, bilo da je to kulturološki, zašto da ne politički, mislim da je došlo vreme da srpska dijaspora ima i svoju političku realizaciju u Srbiji. Pokret Dveri je naravno spreman i aktivan u tom političkom zastupanju interesa srpske dijaspore, ali mislim da i sama dijaspora treba na jedan poseban i nov način dodatno da se angažuje i na neki način izbori za svoje interese. Jer vladajući režim definitivno, ne mislim samo ovaj, nego i svi prethodni, neće dozvoliti srpskoj dijaspori ozbiljni uticaj u otadžbini iz prostog razloga što se plaši sposobnosti i efikasnosti srpske dijaspore. Vidite svi koliki su problemi sa dobijanjem državljanstva za Srbe širom sveta, praktično im je onemogućeno biračko pravo, svaka njihova inicijativa i investicija u Srbiji nailazi na more komplikacija, korupcije na šalterima širom naših institucija. Jednom rečju, sve to normalno vrhuni u ukidanju ministarstva za dijasporu i svođenju na kancelariju pri ministarstvu inostranih poslova. Jednom rečju, ovaj režim i ova vlada apsolutno
ih ne interesuje srpska dijaspora i ogroman potencijal među Srbima u dijaspori. Ja mislim da je razlog veoma jednostavan. Oni se plaše srpske dijaspore, oni se plaše konkurencije, jer su Srbi u dijasporu mnogo i obrazovaniji, i ugledniji, i ozbiljniji, i sposobniji, i ostvareniji od mnogih koji danas vode Srbiju, koji imaju kupljene diplome, koji su došli na mesta preko stranačkih zapošljavanja, šema i kombinacija, a srpska dijaspora bi jednostavno u nekoj poštenoj konkurenciji bila mnogo kompetentnija i, da tako kažem, logičnija da vodi srpski narod u ovom trenutku u brojnim oblastima društvenog života. Sjajno, to je nešto što evo, mogu da kažem, mene lično raduje, prosto zato što sam pokušavala u više navrata da stupim u kontakt sa kancelarijom ovde za dijasporu, upravo zbog toga što su me neki ljudi odatle pitali da im učinim po nešto, da se raspitam preko njih. Međutim, verovali ne, Boško, apsolutno nikakav kontakt ne može da se otvori sa njima na tu temu. Znači, to je, evo, je nešto što... Godinama je... taj sistem, da kažem, u matici određenih kancelarija ili ministarstava za saradnju sa dijasporom i napravljen da izgleda da ga ima, a da on zapravo ništa ne radi. Da, odnosno, upravo, da nikako nije u funkciji dijaspore i da nikako nije u funkciji boljih odnosa između matice i dijaspore. Nažalost, ono što sam se uverio i na ovom, kao i na svim prethodnim putovanjima širom srpskih zajednica u rasejanju, nepoverenje koje vlada prema otadžbini, odnosno prema državi koja tamo funkcioniše i dalje veoma veliko, iz prostog razloga što su Srbi širom rasejanja toliko puta prevareni. Još od dolazaka nekih takozvanih nacionalnih lidera početkom 90-ih koji su se predstavljali kao četnici, nacionalisti, antikomunisti, a potom uzimali novac i jednostavno izneverili te sve svoje ideale, do ogromne humanitarne pomoći koja je nestajala 90-ih na razne načine i svega drugoga zbog čega je zapravo toliko nepoverenje. I mislim da će jedna velika misija Dveri u nekom nastupajućem periodu biti upravo u tome da obnovimo to narušeno poverenje srpske dijaspore i mislim da smo na dobrom putu da to učinimo. To najbolje govori naša humanitarna saradnja. Preko Dveri je u poslednjih 10 godina više od $300.000 humanitarne pomoći distribuirano kako narodnim kuhinjama na Kosovu i Metohiji, višedetnim porodicama širom Srbije, Republike Srpske, Kraljevu posle zemljotresa, brojnim opštinama sada posle poplava. Jednom rečju, srpska dijaspora preko Dveri obnavlja poverenje u maticu i mislim da jednom značajnijom ulogom koju će Dveri imati u budućnosti na političkoj sceni Srbije, siguran sam da će se i to poverenje dalje razvijati i jačati i da ćemo doći do trenutka kada se Dveri budu pitale i odlučivale da znatno povećamo ulogu srpske dijaspore u kompletnom društvenom i političkom životu Srbije. Boško, ja moram da te pitam sada, ovo trenutno nema veze sa tvojim boravkom tu, ali prosto tema koja ovde nas okupira, jer evo ceo dan traju vežbe ovde u Beogradu, avioni preleću, parada se sprema. Dakle, šta očekuje Srbija i srpski narod od Putinove posete? Otprilike neko tvoje mišljenje. Pa pre svega ja... da kažem, koji sam sticajem okolnosti odsutan u ovom trenutku iz otadžbine zbog ove ranije najavljene posete srpskim zajednicama u Severnoj Americi, mogu samo da pozovem svakog Srbina kome je stalo do budućnosti Srbije da izađe i pozdravi predsednika Putina i time zapravo, i kako je to rečeno na današnjoj konferenciji za medije pokreta Dveri ispred Ruske ambasade, da pozdravi alternativu koja dolazi u Beograd. Jer Putinov dolazak je zapravo slika onoga kako bi Srbija mogla da izgleda kada raščisti sa ovim pogubnim putom u Evropsku uniju po svaku nacionalnu cenu. Dakle, zato je važno da izađemo, da podržimo tu alternativu, što nas bude više toga dana na ulicama Beograda, to će biti jedan svenarodni referendum kojim se mi opredeljujemo protiv Evropske unije, a za stratešku saradnju sa Rusijom, koja nama donosi i vojno-bezbednosnu saradnju, i političko-ekonomsku saradnju, i svaku drugu vrstu saradnje koja je na korist srpskog naroda i države. U tom smislu mislim da je važno izaći, pozdraviti dolazak Putinov i na neki način time poslati jasan signal, čak i nasuprot našim vlastima koji dalje idu eurofanatično u Evropsku uniju, poslati jasan signal da je srpski narod, uprko svojim režimlijama, opredeljen za stratešku saradnju sa Rusijom, da Putina dočekuje kao prijatelja i velikog saveznika, i da dočekuje zapravo jednog od najvećih svetskih državnika koji je ponudio civilizacijsku alternativu u ovom potrošenom
euroatlantskom, da tako kažem, sistemu vrednosti i da je Rusija danas na neki način ona alternativa kakav je Zapad bio, recimo, kada smo mi bežali iz komunizma 80-ih i 90-ih, tražeći na Zapadu ljudska prava, slobode, demokratiju, da bi danas taj Zapad, nažalost, evoluirao u jednom pogrešnom pravcu, a Rusija nudila jednu istinsku alternativu tradicionalnog društva, društva koje drži do porodičnih vrednosti, društva koje se vraća veri, društva jedne nove nacionalne ekonomije, nacionalne države, i to je nešto što svakako treba da bude uzor i za Srbiju. Boško, još samo jedno pitanje vezano za Catenu Mundi. Kako stoji stvar sa enciklopedijom? To je ono što mene, recimo, zanima trenutno. Pa evo, ja sam imao, da kažem, uspeo sam da obezbedim prvi primerak iz štamparije i prvog i drugog toma Catene Mundi pred polazak za Severnu Ameriku, jer mi je bilo izuzetno stalo da našim ovde sunarodnicima pokažem to kapitalno izdanje, tu zaista kultnu Kijukovu duhovnu enciklopediju srpskog naroda, i ona izaziva ovde zaista veliko poštovanje, veliko interesovanje među našim ljudima, jer svi su svesni da prosto nijedna srpska porodična biblioteka ne može da postoji bez Catene Mundi u njoj. I u tom smislu ja očekujem da već koliko narednih dana, a svakako do nastupajućeg sajma knjiga u Beogradu, i ceo tiraž Catene Mundi se pojavi, kako bi svi pretplatnici najpre koji su se pretplatili na ovu knjigu dobili svoje primerke i u Srbiji i širom srpskih zemalja na Balkanu i rasejanja, kako bi se ta knjiga pojavila na sajmu knjiga gde će Dveri i Catena Mundi imati svoje štandove, i ja sam duboko uveren da će Catena Mundi biti među nekoliko izdavačkih poduhvata godine. Ono što sam video kako je ona izašla iz štampe na jedan izuzetan način, verujem da to može da konkuriše i bukvalno za broj jedan izdavački poduhvat godine 2014. I posebno, naravno, želim da najavim i njenu centralnu promociju uči sajma knjiga, koja će utorak 21. oktobra u 19. sati biti u velikoj sali Kolarca u Beogradu, zaista prisustvo i govore naših najpoznatijih autora i same Catene Mundi, od Vladete Jerotića preko Koste Čavoškog do Ratka Dmitrovića. Naravno, tu će biti Vladimir Dimitrijević i Branimir Nešić kao urednici ovog novog izdanja, i u tom smislu pozivam sve vaše slušalce da 21. oktobra budu na Kolarcu, i verujem da će toga dana ne samo novo izdanje Catene Mundi u dva toma na 2000 strana sa preko 200 autora domaćih i stranih, velikim brojem nepoznatih mapa, jedna velelepna priča o srpskom poreklu, o srpskoj istoriji, nažalost o srpskom stradanju kroz vekove, bit će tamo prisutna, kao i niz novih izdanja koje Catena Mundi sprema za predstojeći sajam knjiga u Beogradu, i mislim da tom promocijom na Kolarcu Catena postepeno sebe na neki način predstavlja i kao jednu od vodećih nacionalnih izdavačkih kuća. Za evo nepune dve godine štampali smo blizu 40 naslova knjiga, i sa ovim novim izdanjem enciklopedije Catena Mundi praktično postigli, da tako kažem, vrhunac ove prve etape razvoja naše nacionalne izdavačke kuće. Očekujem veliki uspeh ove promocije na Kolarcu i veliki uspeh nastupa na sajmu knjiga, i pozivam sve koji prate rad Dveri, koji prate Snagu naroda i koji prate Narodnu izdavačku kuću Catena Mundi, da 21. oktobra budu na Kolarcu, a naravno tamo u poslednjoj nedelji oktobra da budu naši gosti na naša dva štanda, kako u hali 1, tako i u hali 4 Beogradskog sajma knjiga. Jedno pitanje za tebe ovako lično, kako ćeš pratiti paradu? Da ćeš imati vremena da pogledaš? Pa naravno, ako mi dozvole mnogobrojne obaveze ovde što se tiče brojnih sastanaka koji su zakazani i daljih putovanja, evo, pored naravno toga što žalim da neću biti prisutan na toj dobrodošlici koju srpski narod treba da pokaže prema ruskom predsjedniku Putinu, takođe žalim što neće biti prisutan na ovoj velikoj promociji Catene Mundi, ali evo, svako ima svoj zadatak i u Dverima je dovoljno veliki broj ljudi koji mogu da iznesu različite poslove i koji imaju različite zadatke, i to jeste snaga Dveri. Svako radi svoj posao i svako pokušava da ga radi najbolje što može, i nadam se da će sve ove aktivnosti, kako ovo je moje ovde, tako i sve tamo, proteći kako treba, i da ćemo na neki način pokazati i shvatiti da alternativa postoji, da Evropska unija ima alternativu, da Catena Mundi postaje jedna izdavačka kuća
među prvima u Srbiji po izdavaštvu duhovne i nacionalne literature, a da će odnosi između matice i dijaspore, barem što se Dveri tiče, biti na još jednom višem nivou kroz nove i kvalitetne projekte koje ćemo dogovoriti u ovoj mojoj poseti Severnoj Americi, odnosno u 9 srpskih zajednica u Americi i Kanadi. I tu za kraj bih samo želeo da napomenem da sam propustio i završni program ovde u Kanadi pred sam kraj mog boravka, koji će u nedelju 26. oktobra biti u Srpskoj crkvi u Waterloo, ovde, dakle u Ontariju, nakon svete liturgije, i time će zapravo biti završena ova poseta Severnoj Americi, i ja, ako Bog da, se vraćam te poslednje nedelje oktobra za Beograd i naravno sa ciljem da prisustvujem onom završnom vikendu Beogradskog sajma knjiga, to je 1. novembar, kada ćemo zapravo imati svi priliku da se susretnemo na štandu Dveri i Catena Mundi u hali 1 i hali 4 Beogradskog sajma knjiga. Boško, ja ti se puno zahvaljujem, ali nadam se da ćeš naći još negde malo vremena da se čujemo tokom tvog boravka tu, prosto da, eto, još jednom podsjetimo ljude otprilike na neki tvoj raspored, jer ovako, znaš, kad pobrojiš sve, one koje je čuo trenutno, ali nije loše ponoviti još jednom. Nadam se da ćeš naći vremena. Pa evo da ponovimo još jednom ovaj taj kalendar, dakle, petak, prvi koji dolazi, dakle, 17. novembar, sam u Vancouveru. U subotu 18. novembra sam u Edmontonu, u nedelju 19. oktobra, zapravo pričam o oktobru sve vreme, posle svete liturgije je predavanje u Kalgariju, petak 24. oktobar je velika centralna promocija za Sjedinjene Američke Države u manastiru Nova Gračanica kod Čikaga, a u subotu 25. oktobra centralna velika promocija za Kanadu ovde u Ontariju, u Mississaugi u Torontu, i završna nedelja 26. oktobar u našoj crkvi u Waterloo. Ukupno, dakle, 9 srpskih zajednica i 9 velikih promocija Dveri, Catena Mundi, ali i Snage naroda, i naravno da ćemo naći ponovo vremena da se čujemo i uključimo u vaš rad, uz još jednom veliki pozdrav svim slušalcima Snage naroda ovde u Severnoj Americi, i pozdrav svima onima koji svojim finansijskim podrškama omogućavaju opstanak Radija Snaga naroda, a znam puno njih koji ovde to čine, i hvala im na tom. U svakom slučaju, evo, očekujem, ako ništa drugo, da probaš da nađeš tamo neko vreme između tog 17. i 24. jedan dan da se čujemo i da vidimo onda, aj na kraju krajeva, da čujemo utiske posle parade. Evo, ja te pozdravljam u moje ime, ime ekipe Snage naroda, molim te da sve ljude tamo koje sretneš najtoplije i najsrdačnije pozdraviš od nas i u naše ime se zahvališ. Naravno, veliki pozdrav i vama lično u studiju, veliki pozdrav svim vašim slušalcima. Snaga naroda, što joj i sama reč kaže, jeste jedna važna snaga srpskog naroda, snaga zapravo uopšte slobodne reči, kritičke reči prema vlastima, snaga nove srpske opozicije koja se stvara, i da nemamo snagu naroda, ne znam da li bi danas u Srbiji uopšte bilo gde mogla da se čuje bilo kakva slobodna i kritička reč prema ovoj vlasti. Zato nam je svima toliko značajna Snaga naroda, zato svi zajedno treba da se borimo da opstane ovaj radio i da ga pomažemo, i to je moja poruka za kraj. Svako ko sluša Radio Snaga naroda, on je na neki način obavezan i da pomogne Radio Snaga naroda da bi mogao u budućnosti da ga sluša. To je obaveza svih nas, jer ako ostanemo bez ovog medija, ostaćemo bukvalno bez poslednjeg slobodnog opozicionog medija u Srbiji, a to nikako ne smemo da dozvolimo. Upravo tako, i bez kritičke misli koja očigledno nedostaje ovih dana u Srbiji. Boško Obradović iz Kanade, još jednom te pozdravljam i zahvaljujem ti se na današnjem javljanju. Hvala vama i svako dobro. Veliki, veliki pozdrav još jednom. U svakom slučaju, imali ste prilike da čujete Boška Obradovića, član starešinstva pokreta Dveri. Znate da se trenutno nalazi u Severnoj Americi, o tome smo pričali, upravo ste čuli njegov raspored za naredne dane. U svakom slučaju, imat ćemo još poneko uključenje sigurno dok je on tamo. Ovim putem još jednom, evo, ja bih iskoristila priliku da se zahvalim svim ljudima na rasejanju i dijaspori, kako ko voli da kaže, koji nas slušaju. Evo, ono što sam čula upravo sad od Boška, moram da kažem da mi se ovako dotaklo, i drago mi je što ste prisutni, i još jednom od srca hvala od ekipe
kompletne ekipe, mislim, ne samo ove prisutne, nego da, evo, Jar se šalje pozdrave, nego uopšte od čitave ekipe našeg radija. Još jednom veliko, veliko hvala i eto, nadam se da ćemo odraditi pravu stvar u smislu da ne dozvolimo da ipak Srbija potone u mrak, pre svega medijski mrak koji je evidentan, gde jednostavno nemamo tu slobodu koju bi trebali da imamo, odnosno gde sve češće u našim medijima slušamo da je kritika vezana za određenu temu nepodobna. E da ne bismo došli u tu situaciju, ovo zato i postoji. Dobar dan. Dobar dan i veliki pozdrav. Veliki pozdrav. Gašima, pogotovo pozdrav našim ljudima koji se nalaze u poseti na srpskom narodu u Kanadi i Americi. Bosku i ostalim njegovim drugovima. Pošto nemam običaj da vučićujem, niti želim da me bilo ko vučićuje, a ti si pokrenula temu i priču o kriminalu, moram da se složim sa gospodarom srpskog sunca i života, našim velikim bogom Aleksa, i da kažem da je u pravu zapad kriminala u Srbiji. Jer kako su došli ovi političari na vlast, pošten lopov u Srbiji nema sada ukrade. Oni su sve pokrali, pa su pokrali čak i izbore. Nažalost, to je surova istina, hteli mi to da priznamo ili ne, to je sa moje tačke gledišta surovo i istinito. Kad pogledamo taj period 80. godina, pošto sam ja to dosta pomno pratio iz profesionalnih razloga, mi nismo onda imali organizovani kriminal, nismo imali toliki stepen korupcije. Klasično je kriminala je postojalo, ali ovo danas što se dešava, gledajući na taj period, odiše prevelikom surovošću. Jer imamo previše surovih krivičnih dela, to su ubistva, to su razne pljačke koje razara celo ovo društvo. Najveća pljačka koja je mogla da se desi našem narodu je privatizacija. Jasno. Ajde, ne pominjemo otimanje naše teritorije i priznavanje od našeg velečasnog gospodara sudbine, koji je ove godine potpisao otuđivanje dela naše teritorije svetinje Srpske, Kosova i Metohije, potpisivanjem Briselskog sporazuma. Da vidimo šta smo mi uradili sa ovim našim mafijama, koliko se to pominjalo, te Đubretarska, te ova, te ona mafija. Nije spomenuo jednu mafiju koja je najvažnija u Srbiji, a to je politička mafija. Svaki kriminal je spojen sa političkom strankom i zato ja kažem da je to politička mafija, ali sve mahinacije koje su se desile, dešavaju se preko njih. Da zaboravimo mi na trenutak taj klasični kriminal, kako se to zove. Ajde se osvrnemo na financijski kriminal, na financijske marvelizacije i zloupotrebe. Mi 13 godina nemamo završnog računa, niti ćemo ga dobiti. Ja mislim da i ove godine nećemo dobiti. Upravo iz jednog prostog razloga da bi prikrili oni sve financijske mahinacije, prevare, laži i obmane. I zato nećemo dobiti završni račun. A što je još najgora stvar, imamo jednu novu vrstu kriminala, to koji ja nazvu, to je državni kriminal. Pljačka privatne imovine od strane države. Kako se izvršava putem sudskih izvršitelja i uvođenjem raznoraznih institucija koje otimaju narodu imovinu zbog neisplaćenih sitnih računa. Pa to spada u kriminal? Po mojim mišljenju to je najveći i najteži kriminal. Jeli vlast je direkt ta koja otima, pa pogledaj da mnogi dobiju izvršenje nekog sudskog rešenja, a da nisu obavešteni o tome da se vodi bilo kakav postupak po njima. Da li je to kriminal? Po mojom mišljenju to jeste kriminal. Čuo sam priču da je čovjek u Sremu, ne znam tačno koje mesto, nije mogao da ugradi oluke, došli su mu iz inspekcije, podneli prijavu i on mora da plati kaznu koja je daleko veća nego što je vrednost oluka da ugradi na kuću. Da li je to kriminal? To je otimanje direktno privatne imovine. I to mu još dolazi rešenje da ukoliko ne plati kaznu, bit će mu plenjena imovina.
A sad ćemo da kažemo za ove naše bahanalije koje se izvode po inostranstvu. Pomenuli smo dinastiju Nikolić i njen boravak u Americi. 70 ljudi. 50 sa Nikolićem, 20 sa Dačićem. A da li su mu išli i unuci u tu kolonu, kao savjetnici, ja ne znam. Pa to, tu informaciju nemamo, znam da je bila snaha, evo, to smo kao informaciju dobili, da. Pa, sve su to stvari koje padaju nama na teret. Sve su to elementi tog državnog kriminala ili, kako ja kažem, političke mafije. Jer sve što se uradi ide pod plašt potrebe za državnu upravu i za te njihove malverzacije i krađe i svega ostalog što se ide. Ko plaća obezbeđenje koje kakvih likova ovdje, članova porodica, svalera, svalerki, pa čak i kućnih ljubimaca. To je sve kriminal, to sve mi plaćamo. I sve nema nikakvog računa da se ispostavi naša je iskorišćena. Jasno. Da li su i kriminal i bespravna gradnja porodice Nikolić na obali Save pored Reni Bunara? I to je kriminal. Ajde progovorimo o preduzećima koja su naglo prosvetala o dolasku Vučićevih naprednjaka na vlast. Kako to da se desi da jedna firma, neću da je reklamiram i da je imenujem, koja je pokrivala njihove bahanalije na Batajničkom aerodromu za vreme zemunskih izbora, u 2011. godini ima jedan prihod, a u 2012. kad su oni došli na vlast, dobije prihod puta 10. Da bi se u 13. godini taj isti prihod u odnosu na 12. povećao 10 puta. Da li je to kriminal kad se forsiraju određene firme? Pa sad ćemo sa tenderima, javnim nabavkama. Da li se u to ima uvida? Pa sad ćemo sa stranačkim zapošljavanjem. To je isto kriminal. Sve to ide na teret nas. Neka o tome naš kancelar progovori. A ne o klasičnom kriminalu. Klasičan kriminal je sitna stvar. E, ali čekaj, evo Ljubo, ja moram da te pitam. Ti sigurno pamtiš 80. godine. Tad si, pretpostavljam, i bio aktivan možda kao policajac. Da li je u to vreme, ako govorimo o tom takozvanom nekom običnom kriminalu, jel? Da li je 80. godine u Beogradu bilo normalno da neko puca u nekoga otprilike svaki drugi, treći dan? 80. godina, koliko se ja sećam, da je za godinu, dve dana bila jedna pucnjava. A mi sada to imamo otprilike svaki, evo zadnjih recimo tri meseca, svaki drugi dan je bilo ili ubistvo, ili ranjavanje, ili pokušaj ubistva, toga smo svedoci. Pa kako je onda izjednačena ta stopa? To je nešto što je meni ovako, eto, sa strane samo nejasno. Pa treba da ti bude jasno da u sferi bolesnog uma sve je moguće da se naseluje, sve je moguće da se objasni. A ta sfera bolesnog uma je upravo kod naše kancelara. Jer on nema elemente uopšte nikakva na osnovu kojeg bi mogao da napravi poređenje sa tim periodom i poređenje sa ovim periodom. Onda smo mi imali, evo, primjera radi krađu vozila. Mi danas imamo neku drugu vrstu kriminala, a to je krađa vozila u inostranstvu, pranje papira i registracija tih istih vozila ovdje. Nažalost, ima slučajeva da i država preko carinske službe učestvuje u tim prevarama naroda. To je strahovito velika greška. I šta se posle dešava, niko nije tu kriv. O tome se radi. Što se, igramo mi sa nekim brojkama. Mogu ja da ti napišem sada bilo kakve rezultate da prikažem da su to tačni. I kako možeš ti kao običan građanin... Pa dobro, to u stvari dolazimo do onoga da je prosečna plata u Srbiji 41.000 dinara ili 42.000 dinara, nije ni važno. Znači, to je ta neka statistika gde u stvari znamo da taj prosek, mislim, ako uzmemo njihove plate od po 100, 200, 400 hiljada dinara, može da se izvede taj prosek, ali da većinska Srbija prima platu od 25.000 dinara, recimo. Od 20 do 25.000 dinara prava Srbija prima platu. Ovo što je, su veće cifre koje si ti navela, ja ne mogu da nazovem da je to prava Srbija, to je već
politički. Da, ali statistika uzima i njihove plate, pa onda izađe taj prosek od 42.000. Pa uzima ona stvari njihove plate, nažalost, to je tačno, ali to je sve u tom mom Kosovu koje ja nazivam politička mafija, jer to su sve državni funkcioneri, raznorazni pripadnici stranaka razni koji na kontu zloupotrebe svog položaja dižu sebi plate. Pa, a da li zloupotreba položaja spada u kriminal? Zloupotreba položaja spada u kriminal. I to je naš veliki pravnik zaboravio. Zaboravio je onda i kriminal i sa manipulacijom, kupovinom glasova i sve te razne mahinacije. Bila je jedna zanimljiva stvar, sinoć, u teškoj reči, koja je meni ovako upala u oko. Evo sad moram to da ponovim, iako nisam htjela nešto previše da prozivam to, jer ono nije teška reč, ono je... Ima Meša Selimović u tvrđavi objašnjava šta znači ulizica, pa je to ovako bolje rekao nego ja. U svakom slučaju, jedan moment kada neko kao postavlja pitanje u smislu zašto jedan direktor sedi na dva mesta vezano za IMT i IMR, gde je on onako zatečen, jeli, u lošoj glumi, kaže da će to proveriti, da tu informaciju nema, da bi već u sledećem pitanju vezano za... uopšte firme i preduzeća u Srbiji rekao da on ima apsolutno sve podatke i da on odlično zna ko gde radi šta. Tako da, eto, u dva pitanja, u dva minuta sam sebe čovek pokopao. Pokopao je, nisam gledao to. Bolje. Inače, nemam želo da se slušam te njegove tugovanke i žalopojke i samo hvalospeve. Tako da ne znamo tu o čemu se radi, ali ja mislim da je njemu malo i 24 sata gostovanja na Pinku da bi on mogao da otkuka o svojoj sudbini i o svojim velikim vrednostima. Od prilike. Nažalost, to je surova istina, ali ono što bi trebalo i što bi morali mi da tražimo od njega da je on nama položi račune. I da krenemo da ga non stop prozivamo i da pitamo gde su naši novci. Ne ono što ga je Čanak ranije pitao. Mi pitamo sada gde su naši novci, zbog čega se nama smanjuju plate i penzije, a njegovi kadrovi besne i divljaju. Nemoj da zaboravimo da je 40.000 novih radnih mesta izmišljeno u državnoj administraciji većinom njegovih kadrova. Da li je to kriminal? Kako se zapošljavaju stručni ljudi? Pa koga mi imamo na mestu generalnog direktora EPS-a, agronoma? Šta on radi? Ide po poljima, kopa bandere? Pa da, pa dobro, gledali smo mi kako uspešnu ministarku energetike prebaciše za ministarku saobraćaja. Znači, ona je uspešno obavljala svoj posao, ali do te mere bilo uspešno da su rešili da ako još bude uspešnija, propašće firma, pa bolje da je prebaci na drugo mesto. Šalim se, naravno, ali to su ti apsurdi sa kojima se svakodnevno susrećemo. Pa to su apsurdi zato što mi imamo kursadžije na vlasti. Kursar je klasično. Evo, dajde se malo osvrnemo na Batu Gašića. Jer on završio kursa za keramičara. I nakon uspešno završenog kursa pucnjave ispod seoske satre, svazbarske, on je postao ministar za vojsku. Upravo tako je. Zahvaljujem ti se. Bilo je zanimljivo u svakom slučaju. Veliki pozdrav. Veliki, veliki pozdrav, Ljubo, i tebi i bajkovitom Zemunu. Dakle, evo, Mićo mi se napokon oglasio. Ja pominjem, nemam i spoljnog saradnika danas, ali uvek opravdano odsutan u svakom slučaju. Evo, kaže pozdrav Gaga tebi, naročito Boško i braći i sestrama iz dijaspore. Iako može neki komentar, ali da, Boško je u dosta, da kažem, velikoj gužvi u gustom rasporedu. U svakom slučaju, vezano je bilo za dva događaja, ali tako, komentar izbora Sandre Rašković Ivić za lidera DSS-a i u vezi izbora u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj, gde je Dodik trenutno pred kraj sabiranja glasova, ima prednost od nekih 11.000 glasova, odnosno na Tadića, Mladen Ivanić od 1.000 glasova nad Željkom Cvijanović. Da, evo, Savo kaže, hvala Dragana na dobrodošlici, slušamo vas od marta i od tada je Snaga naroda postala deo naše svakodnevnice. Puno pozdrava i uspeha u daljem radu, jedino svetlo u medijskom mraku Srbije. Ja se zahvaljujem i drago mi je što ste tu, eto. Tatjana kaže, dobar dan, draga Dragana, evo pozdravi od mene, upravo sam došla sa posla i uključila se u program, inače vas slušam svakodnevno od samog početka rada radija. Nažalost, nisam u mogućnosti da sve emisije slušam direktno, ali srećom postoje reprize, pa se trudim da ništa ne propustim.
Inače, 15. dolazim u Beograd da bih prisustvovala paradi i bila na dočeku predsednika Putina. Molila bih da mi daš neko uputstvo ako možeš, da li bih mogla da se pridružim Dverima ili Snazi naroda ako ima nekog okupljanja, jer svakako nama koji dolazimo iz inostranstva nismo iz Beograda, tako bi bilo mnogo lakše. Srdačno te pozdravljam, naravno i sve slušalce ovog radija. Kaže Tanja, veliki, veliki pozdrav Tanja za tebe, za sve u Norveškoj. Što se nas tiče, sigurno je da ćemo ići, da kažem, organizovano. Ono što jeste da ja danas još uvijek nemam taj podatak odakle će se kretati, ali evo, da kažem, poslušajte radio i sigurno ćemo već koliko sutra, eventualno najkasnije preko sutra, ali pretpostavljam već sutra, dati neko saopštenje kako ćemo kretati. Znači, tako da svi ćemo ići da tu paradu, tu priče nema. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, Slavice. Hvala, tako da ja bih da kažemo, čula sam da se osniva neka nova stranka, ali bih da prokomentarišem ovo što je gospodin Ljuba govorio o penzijama. Verujte mi, ja sam penzioner, ali mi je muka više i tuga da idem da je podižem, kad čujem da moj narod na Kosovu, na Nišanu, doživljava sve svašta, ovde isto deca su tuku i kidnapuju. Čujem danas u selu nekom, po selima krenu da bi narod tamo i niko ništa ne prosuje se suira. Pa to je sad. Ma to mi malo posjeća na ovih 1000 evra, zašto bi se Dinki steo da, pa su kukali za tih 1000 evra. A tih 1000 evra, pa kako ne shvatio da nam možda uništavaju državu? Ne treba meni 1000 evra, me treba naše životi, fabrike, naše kuće, naše njive. Šta će meni da mi opljačka pokrade pa da mi da 1000 evra? Ma ne može nikakve pare da mi zamenu moj Srbi, moj narod. A drugo, osniva se ZSS, Mićunovi se osniva, Zvezdom Srbe i Srbiju. To su Morna Ružić, Dakić, kao što su bili sa DOS-om i kompletan DOS. I živa monarhija. Ja, da moj narod bude živ i zdrav i da budu svi srećni, bit ću i ja ta srećna. Hvala vam. Hvala, Slavice. Prijatno. Pa dobro, može i takva stranka, što da ne. Kako beše, pa ima svakakvih stranaka. Bilo je neko vreme i u Srbiji kad je bilo svega i svačega, kad se slobodno osetio, svima dozvoli da budu da imaju stranku. Pa dobro, sve je moguće. Znači, sad se to radi malo ozbiljnije, znači u dogovoru sa, pa onda eto, na taj način se to promoviše. Bože moj, navikli smo otprilike da gledamo sve i svašta. Ali jedna zanimljiva stvar je upravo Slavica što je pomenula te 1000 evra još davni dana, kad je Dinkić to obećavao, pa nikad nikome dao nije. I tad sam uvijek jedno pitanje imala onako koje mi se provlačilo, a šta sa 1000 evra? Znači, uvijek je fantastična ta stvar, znati pred izbore kad daju one kesice sa koje kakvim glupostima, pa eventualno, ne znam, 1000, 2000, 3000 dinara kao izađe da glasaš za mene i tako dalje. I šta posle? Znači, šta rešavaš time? Apsolutno ništa, prodao si zemlju, eto, za 3000 dinara. Mislim, je smešno. I uopšte komšiju, dete, brata, prijatelja. To je otprilike ta priča, evo. Dobar dan. Pomaže Bog. Bog pomogao, Žiko, kako ste? Daće Bog, sad je mnogo dobro, ali daće Bog, bit će još gore. Čim nam Bog bude zamako, naš brat i naš budući predsednik, gospodin Putin, ja se nadam da ćemo doživjeti to jednog dana, ali to nećemo čekati dugo po svoj prilici. Pitava si za ovaj banditizam i kriminal u Srbiji. Da. Pa znaš šta, smanjio se kriminal jer su otišli lopovi u ambasadore, stavili su mašne i tašne, vršljaju, sad su postali biznismeni. Ja gledam ovde kod mene, znaš. To se drpa i rukema i nogema, kupuju se džipovi. Kajle, znači, svi mora da liču jedan na drugog. Da. Da, to vam je, sad to je kule, znate, to je evropejski. Kako ne, da. I američki. A deci daju ona pogrdna imena, kako ja Kučiću, recimo, krstim, znate. Mora da se uklope u novi belosvetski poredak. Jer naš, recimo, moje ime Žika, to ne valja ništa, to je primitivno zastarelo. A Žika prešao Albaniju, znate. Da. Da, zato Žika i ne valja, a tek Milosav i Radosav, mislim da ti ne pričam, toga više nema nigde. Ima jedna vrsta kriminala koja je proširena po Beogradu, koji se jako malo priča. Ja sam pre
davno, pre dve godine, možda pomenuo u jednoj emisiji kod Milana dok je bio na onom nesretnom pokusu. Radi se ovde, ovde su žuti napravili neke volonterske organizacije za pomaganje starim ljudima. Kao ono baka i deka, ili deka sam, ili baka da, sama. Da, znam, gerontološke ove kao, da, kao da, službe, da. Hoću da ti kažem, jer to je takav jedan banditizam i satiranje ove ljudskih života. Oni te ljude na kraju im prebace imovinu na svoje ime, znači, ili ih šutnu u ove staračke domove i onda je pitanje kako će ti nesretni starci da završe. Da li će da ih udave jastukom ili da ih umlate lekovima. O tome se jako malo priča. Ali ja, to je ja tačno, znam nekoliko, da, o tome se ne govori uopšte. Ne, uopšte se ne govori, to vam je isto nešto kao sa bebama. Ono nije samo krađa, nego se, ja imam slučaj, jedan ovaj, gde je potpuno zdrava osoba otišla u bolnicu na redovnu kontrolu ovaj, trudnoće, zato onda se misli da je bolesna i davori injekcije, tako da... Da, ja sam, čak evo, ja, baš to kad ste sad pomenuli, sad sam se setila recimo da videla sam svega jedan članak da je bio vezano za jedan starački dom gde je žena, pretpostavljam, imala nekoga ko se udostojio da to objavi, koja prosto ima svoju porodicu, nije mogla da brine o bolesnom ocu koji je čija je bolest zahtevala 24-časovnu negu. Ostavila ga je u starački dom za koji se je verovala da je adekvatan, uredno je žena plaćala je sve to da bi njen otac u roku od bukvalno 20 dana do mesec dana propao do te mere da je to bilo skandalozno. Ali to je eto jedan siromašan članak prošao i to, o tome niko nije govorio. Ma nema, znate šta, Dragana, ovo nije zemlja čuda, ovo je zemlja zločinaca. Po mojoj najsretnoj subici se raširio i narodni banditizam, svi kradu sve. Sve ko šta može, to se, niko se ne kažnjava ni za šta, pošto sudovi ne rade. I ta nesretna policija koja pokušava nešto da uradi, on ispada na kraju smešni i šikanirani. Svi kriminalci i banditi su došli na ključna mesta u državi, u ambasade, agencije, nevladine organizacije, sad su postali banditi, NATO generali, vrhovi policije su vam isto banditi, lopovi, od zla oce, od gore majke. U vladi imate isto to. Mi ne znamo ničiju biografiju od onih ljudskih tvorova koji predstavljaju nas kao poslanici. Niti znate ko je. To je sve jedan titulistički zmijarnik. Oni su se okukumili, orodili, oni žive, ko zna, ono sa pedigreom već. Znači, nemate jednog normalnog tamo koji je osetio ili radio bilo šta u životu. Da se namučio, da kaže, evo ja sam u znoju lica svoga, zaradio to. Da, i nego po principu lako došlo, lako otišlo, kako, ne znam principu, da ceni, da. Po principu pedigreja, znate. Znači ima pozadinu, uvijek su ovo bile američke slugeranje, to sam već nekoliko puta rekao da se ne ponavljam. A gledao sam na onoj američkoj, na 92-ci, kako se zove ona, američko... Glas Amerike, jel? Da, kao Glas Amerike. Mm-hmm. Imate onog nesretnog debelog rakuna koji je gradonačelnik Zaječara, koji je tražio da se sledeće godine ovaj pederluk iz Beograda preseli tamo, malte ne da cela Srbija u određenog dana, znači, bude ovaj zemlja pedera. Znači, ne samo Beograd i pederi u fotelji, nego sve, cela Srbija. I on se tu razvalavio, sad će on kao uz gitarijadu, onu Zaječaru, da napravi i neki... O, pa to je takva maštarija, mislim, na gitarijadi, taman. Pa. Mislim, zna se ko odlazi na gitarijadu. Dragana, to je satiranje baš u one... Ako smo mi kao narod, ako nama ološ ne smeta, svake vrste, ja ne znam šta mi trebamo da radimo. Vi ne možete da molite te ljude, ti duše nemaju, pameti nemaju, znate. Znači, to mora nekako da se to skloni što pre. Kakav Beograd na vodi, bre, kakvi bakači, bre, ovo sve gore i gore. Evo vam ljudi ovde kukaju sada na ove naprednjake, arlauču, znate, i zbog penzije, zbog svega. Kaže, pričao jedno, uradio drugo. Rekao, popili ste zejtin koji ste dobili da biste dali glas. Ovima vetinjama, je sada kijajte. Jasno. A ja se bojim da ne bude još jedna prevara sa ovom Demokratskom strankom Srbije.
pogledajte u Republici Srpskoj šta su probali, a onaj glupi naš narod tamo ponašaju se kao volovi, izgleda da nama Srbima kasa pa nikad dosta. Da ćemo se urazumiti jednom i biti normalni, da ne razmišljamo puno o velikim stvarima, nego onim malim koji čine život. Jedino tako čovjek može da ostane normalan i priseban. A ove ćemo, dao Bog, da najudimo, bilo ne, ali silom sigurno. Hvala, sine, prijatno. Hvala, hvala, Žiko, pozdrav još jednom. Dakle, kao što sam napomenula malo pre, za one koji se možda sad uključili, eto da znate da u sredu od 16 časova gost u studiju Radio Snaga Narodu emisiji Srbija zemlje čudo biće Boris Malagurski, a kažem evo za petak ostaje kao trenutni dogovor, ali vidjet ćemo, znači prema onome kako se budu odvijale stvari, barem što se Radio Snaga Naroda tiče, da budemo eto koliko toliko aktuelni, ispratimo sva dešavanja što se Srbije i Beograda tiče, a vezano za posetu Vladimirovića Putina. Nadam se da bi, kažem, u petak mogao biti gost. Đorđe Stanojević, naš dragi prijatelj koji mi se javljao ovde, dragi kolega novinar, sa kojim bih volila eto, da napravimo jednu zajedničku emisiju u smislu upravo slobodnih medija i nekih stvari koje možda kao pozadina ili slika koja stoji iza toga nije baš dobro objašnjena ljudima, da se zna na koji način u stvari mediji u Srbiji rade, pa ajde, kažemo, uz osvrt na neka prošla dešavanja, ali u svakom slučaju akcenat na ovome što nam se trenutno plasira putem naših nacionalnih frekvencija i dnevnih novina, što, eto, nažalost, još uvek prolazi. Sa druge strane, vezano za istu temu, mogli ste da ispratite negde na internetu onaj članak koji vidim da je dosta onako potresao, ajde, priču oko svega toga, gde je nemački novinar objasnio neke stvari, kako su ga obučavali, jeli, da laže, da bi, jeli, izazvali Treći svetski rat, odnosno izneo neke podatke. Sad trenutno piše knjigu, smatra da mu je život ugrožen i tako dalje, ali gde bi u stvari u jednoj formi objasnio, barem kroz tu knjigu, na koji način su u stvari novinari obučavani da lažu za interes određene grupacije, odnosno ajde, onih koji su spremni da ratuju. U svakom slučaju, ajde, tu sam za par minuta. Da, evo, i Miloje kaže hvala za Vajtu, no pre toga, evo, ostaje, kaže, au, gde me nađe sa čergama, svaka čast na izboru, ovo su pohvale za muziku. Inače, sad, evo, bila je po guštu i meni Arsi, o, aj, pa pukni zora, otprilike, ali dobro, izgleda neki dobar termin danas za muzikicu, u svakom slučaju. Miloje, ili Mišo, pre svega, da, tu smo već otprilike, negde na Mišo, dobar dan. Jer se čujemo? Da li me čuješ? E, čujem, odlično. E, sad te čujemo, gledaj. Ovaj, kao prvo poštovanje tebi i svim slušalcima, znači, ovaj, Snage naroda, i tako drago mi je da smo, ovaj, da imamo tu mogućnost da kažemo ovako, da kontaktiramo sa Srbijom i sa narodom uopšte, znači, što je. Ovaj, pa ništa, ovaj, htio sam samo reći sledeće, imao sam mogućnost, znači, da slušam, kao što si sama videla, od početka do sada i sve, ne znam, slušao sam i Boška kad je se javio isto iz Kanade i drago mi da se isto nalaze tamo. Međutim, ja bih želeo reći jednu stvar. Svi mi, da kažemo, Srbi van Srbije, takođe isto kao i Srbi koji se nalaze u Srbiji, mislim da bi se trebao otformiti neki nacionalni front, nešto u tome sistemu, znači koji ne bi bio zastupljen ni od kakve političke frakcije ili od bilo koga, već čisto nešto, pazi, mi smo imali neki SANU. Taj SANU je bio nekad, da kažemo, imao je neku funkciju, imao je neko značenje. Međutim, to se, bravo, međutim, to je se vremenom nekako izgubilo. Šta smo danas dobili? Dobili smo par, da kažemo, osoba koje tamo sede, navodno se predstavljaju neko ime, a funkcija nikakva. Tako znači, je, samo da, važno je da su negde, da uzimaju neku platu ili šta god. Bravo, bravo. I znači, ćute. Bravo. Pazi, i ne radi se o tome što ćute, nego i kad kažu nešto, to nema nikakvog značenja.
Nema nikakve težine. Sad pazi i ovako, mislim, ne znam, neko moje životno iskustvo mi je pokazalo da svaki narod, i verujem i u svakoj državi gde sam bio, opet postoji taj, da kažemo, ta grupa ljudi, ta elita, da kažemo sad, koja opet, da kažemo, nije zastupljena politički, ali ona je uvek tu prisutna u zaštiti tog svog naroda i davajući neki pravac, da kažemo, tom nekom, neke budućnosti svoga naroda. Sad, pazi, kako da ne, spremni da progovore o problemima društva. Mi imamo sada užasnu stvar što Akademija nauka, ljudi koji bi morali da govore o svim ovim problemima koji nas okružuju u Srbiji, ne, znači, apsolutno to ne čine. Upravo kao što smo malo pre rekli, oni postoje samo pro forma, inače u nekoj funkciji, znači nema ih. Sad pazi, hvala Bogu da imamo mogućnost ovako putem interneta, pa da nam za sad, da kažemo to niko, iako i to je plan, da se i to blokira, znači da se vrši ovaj, kontrola. Ne znam, pretpostavljam da bi bilo u svakom slučaju vredno pokušati, a pazi, mi u Srbiji moramo da napravimo jedan sistem i moramo da oformimo prvo, znači, tu neki sistem kontrole. Hoću reći, znači, moramo da napravimo taj neki nacionalni, kako bih to sada rekao, razumiješ, da imamo neki nacionalnu grupu ljudi koja bi znala da kreira, znači, kompletna sva pitanja nacionalne vrednosti. Znači, da oformimo novu Srpsku akademiju nauka i umetnosti. Pa ne, ali pazi, ne, ali upravo ako je to potrebno, čak i idem na to da bi se tako nešto oformilo. Zašto? Šta nama vredi ako mi navodno postoji neka tamo, da kažemo, SANU koja ne radi ništa svoje što bi trebala da radi. Narod onda imamo da nas bombarduju sa svim informacijama. Znači, pazi, kao što je neko bio jednom napomenuo, danas je fazon da znaš neku informaciju 3 dana i već 4. dan da je nemaš ili stigla nova informacija. Da, naravno, zato. Tako da narod ništa ne pamti. Mislim, ne znam da li me razumeš. Sad pazi, da mi moramo sada da oformimo, znači, ako nam je uopšte interes u opstanak naroda i opstanak, da kažemo, države, mi moramo da počnemo od nule. Zašto? Pa zato što mi imamo taj, kao što su svi do sad napomenuli, imamo taj postkomunistički sistem, znači, ostao od Tita i nadalje, znači i danas danju je to još uvek na snazi i u funkciji u Srbiji. Samo što su sad to, da kažemo, Vučić i ovi njegovi, pre toga su bili Tadić i oni njegovi, i verujem i sutra će biti isto neki drugi njihovi, koji ćemo isto zvati, to će biti navodno naš. Sad pazi, niko nama ne garantuje da ćemo sutra, primjer radi, ako bismo trebali da biramo između tamo nekog, opet doći neko koji u njihovom tom, da kažemo, vidu, u njihovom krugu. Možda će se predstavi samo, znaš ono, nije šije, jeste vrat. Predstavit će se drugačije, eto, mi smo stigli sada da bismo spasli naroda, a u stvari to uopšte nije to. Da, ponovo smo u dijelu sa ovima, da, upravo, samo smo tu, upravo, da, da. Klasična upravo. Ona priča koja je bila, jel, sjaši Kurta da uzješi Murta, otprilike. A sad pazi, vidim da se ovdje malo pre se isto pominjala i svi pominjete Vučića i to koliki je procenat kriminala i ostalo. Želim reći jednu stvar, to je tipična, znači, ta kapitalistička propaganda. On pusti samo buvu i to je to. I vi ste svi naseli, znači sad svi pričaju u vezi toma. Ljudi, nemojte da nasjedate na te fazone. Ajde jednostavno kažemo ovako, Vučić je toliko i toliko uništio Srbiju jer je toliko i toliko milijardi zadužio Srbiju. Ajde da mi njega napadamo, neka se on brani. Nemojte vi da se branite i da nasjedate. Mislim, ne znam da li me razumeš, jer pazite, to je ta psihologija. Mi moramo da imamo prvo psihologije jake koji bi znali narod da nauče nekim stvarima. Razumeš li? Da, ali tu imamo samo jednu stvar koju ne smemo da prenebregnemo. Znači, prosto je ovo. Znači, ako pričamo ti i ja, mi razumemo o čemu govorimo i ja mogu da uradim tu stvar. Znači, ja mogu da potpuno odignorišem neke njegove izjave i da ih svrstam u kategoriju apsolutne gluposti i da ne dozvolim da budem na taj način izmanipulisana. Ali sa druge strane, hajde da postavimo stvari i na onu zdravu osnovu u smislu da ima recimo ljudi koji se možda priključuju našem radiju sa uverenjem da su čuli nešto da je on dobro uradio. Pa prosto da malo pojasnimo šta stoji iza te rečenice za one koji možda nisu dovoljno upućeni. Znači, ovde mislim samo na jednu širu sliku, eto, ništa drugo. Dragana, lepo si to sve rekla i sve si ti tu u pravu. Međutim, stiglo je vreme da danas imamo samo snaga naroda koji uopšte ima mogućnost ovako direktnog kontakta i gde neko može nešto reći za svoj narod bez da bude kažnjen ili bilo na koji način i bilo kojim putem od vladajuće klike.
Sada, ajde da pogledamo ovako, znači, mi smo doterani do jednog, u jednom momentu, znaš ono, kao slobodna smo država, navodno demokratska država, a mi nemamo ni dede od demokratije. To je tako. A od slobode, o tome da ne pričam. I sad, pazi ovako, postavlja se sada jedno pitanje. Ja koji živim, da kažemo, van, ne mogu objasniti ništa tebi u Srbiji, što tebi država već nije objasnila i što si ti već stvorio neko svoje mnjenje u vezi toga. E sad pazi, ako ja pokušam tebi da neke stvari da ti prezentujem, da ti objasnim znači kako jeste pravno i pravo stanje ovamo, ti ćeš mene onda smatrati, vidi ga ovaj, šta mi ovaj priča, ovaj nije normalan. Pa ne mislim tako. Ne misliš ti, ali većina naroda da. Dobar deo, slažem se, ali mi imamo i tu jednu stvar, pošto veliki broj ljudi u Srbiji, nažalost, svoju decu gleda preko Skype-a. Znači, ipak su, da kažem, na neki način informisani, do duše sa one strane tipa, evo, radi to i to, pa ima to i to, pa je negde roditelju možda ovde malo lakše, pa se ne informiše o nekim drugim stvarima. Ali, znači, imamo ipak i to, gde bi mogli da dobiju određenu vrstu informacije, gde, eto, svako može da informiše svog rođaka i prijatelja ovde, da mu kaže, e, slušaj, nije to baš tako. Znači, postoje metode, postoje načini gde ti možeš da se izboriš za neka određena prava. To što su ti servirali putem medija nije istina. Znači, ja ovde moram da poštujem to i to. I ono što je zanimljivo, kada se u Srbiji razgovara o tome, ovde će se često čuti, da, ali oni tamo u Evropi moraju to tako, tako i tako, što to ne radimo i mi. E, pa zato što te ovi prijatelju moji lažu. Upravo to. E pa to je, ali to je to, znači gde mi putem ovog radija i u ovoj komunikaciji međusobno i možemo da pomognemo jednim drugima da širimo tu priču. Naravno, naravno. Samo, ali pazi ovako, širimo priču, ali zavisno u čijem interesu. Jer ja ako bih sada pustio da kažem ovako, kao što sam prošle put rekao, ovdje u Španiji, na primjer, sad pomažu omladini da se vrati na selo, daju im besplatno stanove u roku godinu dana, obezbede im čak radna mesta na selu, jer postoji puno sela koja izumiru. Znači, nema školi, tako dalje i tako dalje. Znači, postoje firme, da kažemo, koje su na tim urbanim delovima, znači van, koje se nalaze. Sad firme propadaju jednostavno jer nemaju radne snage. Znači, pozivaju se omladina iz gradova da se vrati u ta ruralna mesta da bi imali opet, da bi se formirala ponovo zajednica. Razumeš mi? Jer pazi, sve je opet sklop zakona. Opet, da kažemo, društvo mora da funkcioniše. Jer ako društvo ne funkcioniše, propada. Vlast je već opet nešto drugo. Naravno, vlast je opet ta navodno koja bi trebala da ponese taj aparat, da kažemo, u pokret. Međutim, kod nas u Srbiji vidi što se ne dešava. Mi imamo vlast koja izrabljuje znači, svoj lični narod. Tako znači, kod nas stoji vlast koja sputava narod i ne dozvoljava ti znači, da ti možeš da se proširiš, da možeš da živiš normalno, da pokreneš neku poslovnost. Već ti se kače na različite načine, znači na kraju ti dođu, e, hoćeš da me platiš ili nećeš. Ako nećeš platiti, nećeš dobiti potvrdu. Tako je. Mislim, razumeš me, ja sad pazi, ako bi neko rekao iz Evropske unije, e pa pazi, mi u Evropskoj uniji imamo ovako, ovako i ovako, onda narod kod nas u Srbiji dobiva znači, jedno uverenje, jao, pa tamo u Evropskoj uniji je fenomenalno, vidi kako oni imaju. Međutim, kod nas narod ne zna koje su druge smicalice ovamo. Ali to se paralelno govori. Naravno, međutim, pazi, ne vredi to objašnjavati našem narodu kad je naš narod u momentu u problemima i gleda samo kako bi izašao da bi mogao da dobije, da kažemo, to kilo hleba. Njega ne interesuje šta ga čeka posle, da ga čeka dželat tu iza koji će ga skanditi. Kako da ne, to je velika istina. Sad pazi, mi moramo prvo našem narodu objasniti neke stvari. Bravo, ovde u Evropskoj uniji, ljudi, verujte mi, oni imaju zakone za sve. Bukvalno zakone za sve. Dobit ćete odgovarajući pomoći, dobit ćete sve, ali vi morate to sve da ispunite. Nešto ne ispunite, vi automatski gubite sve. Ovamo nema kao kod nas u Srbiji da neko dođe i kaže jao, znaš, ja nemam posao, ali imam zato kuću svoju. Ili imam zemlje. Toga ovamo nema. Dobro, da, ali tu moramo da kažemo i da znači, su različiti sistemi bili u različitim državama Evropske unije. Bravo. I prema tome Bravo. Su ali, neke Dragana, zemlje uspešnije ali, ili manje uspešne, jel? Naravno, ali Dragana, ali kod nas je narodu znači, servira svo vreme, znači Evropska unija nema alternative. E pa, šta da, kod evo nas mi narod pričamo misli, da pazi, ima. Šta kod nas, bravo, šta misli kod nas narod, ja pitan sada sve navodno koji su dole u Srbiji. Pazi ovako,
ovde na zapadu, primjer radi, kogod bude da mi uđemo u Evropsku uniju, pa svi ćemo dobiti da moramo da plaćamo u vezi kuće i u vezi ostalog i u vezi zemlje. Pa ti radio, ne radio, dobijat ćeš kaznu. Da. Ako ne budeš radio, samo ćeš dobijati još veću kaznu, da ćeš na kraju morati da prodaš kuću da bi mogao da platiš tu kaznu. Jasno, pa ali mi smo recimo u apsurdu u Srbiji, gde jedna Kori Udovički može da da izjavu koja je, evo sad ponovo je u vlasti, jel, ta ista osoba, koja je mogla pre dve godine da kaže, pa ljudi, morat ćete da prodate stan da biste platili struju. Upravo. Znači, a pritom govorimo o onome gde znamo šta znači pljačka, šta znači otimačina, gde znamo da se nije odvojilo društveno, državno vlasništvo, gde se nije uradila denacionalizacija kako bi trebalo da se uradi, da ne govorimo o ostalim stvarima. Znači, tri puta su reformisali pravosuđe, mislim, i ponovo ne valja. Znači, milion stvari koje nisu urađene, a očekuješ da ti čovek, i ostavio si sve te ljude bez posla, nazvao si ih tranzicionim gubitnicima i još ćeš da ih opljačkaš tako što ćeš da im otmeš imovinu. Pazi, mi smo u svakom slučaju, kao sam malo pre napomenuo, mi se nalazimo, jedini ste vi radio slobodan, znači neki slobodan glas Srbije, da kažemo tako. Ne znam, u svakom slučaju sve se formira neke navodne političke stranke. Pazi, postoje ljudi, ja sam jedan od tih ljudi, mene ne interesuje ni jedna politička stranka, jer nemam poverenje ni u jednu. I razumljivo posle toliko godina. Imam jednostavno poverenje i nadu i očekujem neku, pretpostavljam neku bolju budućnost ili šta znam, svog naroda i svoje države. Sad pazi, ne želim da budem, znači, ni desno, ni levo, ni ne znam šta, nego jednostavno čisto da budem kao svaki rodoljub za svoju državu sam tu. Tako je, i mi smo sa tom idejom i pravili ovaj radio, znači bukvalno da ljudi prepoznaju. Da. Upravo to, sad pazi, ne vidim primjer radi da kažemo sad bilo koja frakcija, znači da li su sad to DSS, da li je to SRS, da li su to Dveri, da li ovaj, da li onaj, znači ne ulazim ko je. Ulazim jednostavno u to da treba skupiti tu naš, taj krem de la krem, znači da treba skupiti tu iz svih stranki, iz našeg naroda, pa da imamo mi toliko pametnog naroda da možemo da skupimo, da se nešto pokrene, a da nema nikakve veze s nikakvom političkom partijom. Pa to je, koliko ja znam ovako, znači iz nekih priča, otprilike Dveri su imale upravo tu ideju, znači da one bukvalno budu takozvani stožer te priče, znači da sakupe stručne ljude. Ovde se nije postavljalo pitanje da li ti podržavaš Dveri ili ne, pošto Dveri nemaju članstvo. Znači, ovde je prosto bila ideja, ok, mi smo stožer te priče, ali dajte ljudi, dođite. Hajte, da stavimo na sto, da napravimo jednu zajedničku priču i konstrukciju za spas ove zemlje. Pazi, u svakom slučaju to neko mora pokrenuti. Bilo bi mi drago, znači, vi kao koji ste, znači, to javno sredstvo informisanja i ostalo, znači, da se pokrene nešto preko vas. Pazite, u Španiji, na primjer, pošto sam ja u Španiji poslednjih godina, pa onda se u njih hvatam. Španci imaju primjer radi sistem, rekao sam prošli put, njihovi, da kažemo, emigranti kad se vraćaju u Španiju, dobivaju na aerodromu, znači postoji se određen, kako bih rekao, vremenski period u godini, znači letnji period kad su odmori. I vi onda kad se vratite dobivate kao letak, dobivate papir A4 formata, gde treba da napišete primjer radi, aha, živim u toj i toj zemlji, toliko i toliko godina tamo, čime se bavite, i onda da napišete kad budete se vraćali, pazi, kad se vraćate, kad si Španije, znači u svoju državu, kad izlaziš van, da napišeš šta ti se nije svidelo u Španiji i šta misliš da bi trebalo da se promeni i kako da se uradi. Razumeš me? Pazi, ti osoba koja živi u Srbiji, ne možeš znati primjera radi koja je razlika između Nemačke, Švajcarske, Španije, Francuske i Srbije. Zašto? Pa zato što nisi nikad izašao iz Srbije. A takvih imamo podosta, nažalost. Podosta. Imamo podosta koji nisu izašli iz svog grada, jer nisu došli ni do Beograda. Tako je, tako je. Sad pazi, ako mu kaže sada nešto, onda se on ljuti. Pa šta ja imam tamo da idem da tražim? Ljudi, interesantno je otići videti. Kako beše ona stara, znanje je moć. Prema tome, čovek kad stiče iskustvo, putuje, druži se, saznaje, samim tim ima jednu poziciju gde odakle može mnogo zdravije i realnije da sagledava sliku. Da sagleda, bravo, bravo. Znači, ja pretpostavljam, znači, ne znam, da u Srbiji postoji dole i vi kao
sredstvo, znači informisanje, sigurno znate više ljudi nego ja, znači ovoga momka, ovoga Malagurskog, od Dragaša, od Lazanskog u vezi vojske i ostalo, mislim, ne znam, čisto samo sam rekao. Znači, nije važno, vidjeti... znači ljudi koji imaju pojma o čemu pričaju i svoje oblasti. Upravo, da? Upravo, ali sad pazi, ali oformiti od njih jedan krug ljudi koji bi bio nešto slično SANU. Razumeš me? Znači, da bude iz svih sfera, da budu ti ljudi, postojaci isto od neki pod njihovi koji će biti okolo njih i onda da im se serviraju neke određene teme, da budu neki određeni zaključci i da se donose neke određene odluke. Upravo tako i o tome smo ovde govorili i iskreno se nadam da će to u nekoj bližoj budućnosti i zaživeti. Ali Mišo, ja imam i jedno telefonsko uključenje, imam svega još 5 minuta vremena što se moje emisije danas tiče, tako da ćemo ovde staviti opet 3 tačke pa ćemo nastaviti naš razgovor. Dragana, drago mi je bilo uvek ovaj, sve najbolje našem narodu i vama u studiju i hvala vam za hvala. Ovo. I, hvala još jednom i vama. Sve najbolje. Takođe, prijatno, čao. Dobro veče. Dobro veče. Poštovanje. Vama još veće od Sime Spasića. Kako je Simo? Pa, mučim se, borim se. Ovaj, hvala i Toncu i ovaj, što mi je omogućio da se s vama čujem, pošto i dalje ne mogu ovaj, prepodne, ali dobro, nema veze. Ajde samo na brzaka da vas nešto ovaj, upoznam s jednom informacijom. Jer je srpsko ovaj, tužilaštvo u saradnji sa Eulixom dalo za domaće strane medije neku vest da je na lokaciji mesta Piskote kod Đakovice pronađena, kako li kažu, masovna srpska grobnica. To sam videla. Mnogo tako... bitno, zove me ovaj Vekarić i kao da me obraduje u tom smislu, ne znam, dali smo medijima da se otkrije, da li to tačno ima informacije, kaže, da su oni u Likovcu gde je bio tvoj brat, kaže, prebačeni na toj lokaciji. I rekao, halo be, u čemu ti, da ti mene obraduješ sa kostima, u čemu ti pričaš be? Znači, vam ajde da malo ubrzam. Mi smo znači odlučili u upravnom odboru udruženja kidnapanih i ubijenih na KIM da znači 15. po vremenu rezolucije u 12.44 ispred tužilaštva da ovaj održimo konferenciju za medije gde će biti pozvani Drecu kao predstavnik. Samo malo, Simo, 15. oktobra sad, da, znači u sredu, da, dobro. Da, u sredu, moja greška, ove godine, da, gde će biti pozvani Vekarić i zamjenik tužioca ovaj Stanković, koji je bio lično na tom iskopavanju, kao i ovaj patolog, forenzičar Suzana Matejić iz Komisije za nestala lica, kao i predsjednik Vladine komisije za nestala lica Veljko Dalović. Da svako da svoje mišljenje i šta je pronađeno i šta je otkriveno u toj masovnoj grobnici. E, to je mnogo bitno. E sad sam, ali više sam zvao iz jednog drugog razloga, što su mediji olako nisu ignorisali, ne, nisu čak ni reagovali na ovu izjavu sadašnjeg ministra spoljnog poslova. Ako ste Dragana pratili, izjavio je da on ili on predlaže, ne znam koja garnitura to predlaže, pojma nemam, tu podelu, kako on kaže, Kosova Metohije, na severu, za da. Ovaj severni deo, za onaj deo Preševa, Bujanovca i Medveđana, što Šiptari kažu Preševska dolina. Tako. Ja verujte mi, ja imam 58 godina i moja tetka u tom kraju živi kao vlačnu hranu i ja nikad u životu od njih nisam čuo ni od teče da se zove Preševska dolina. A vratno to onaj Riza Halimi i ovi Šiptari, da ne bude Srbija, nego Preševska dolina. E sad, da to kaže Čedo Jovanović, ajde mogu da razumem. Da kaže Sonja Biserko, može da, mogu da razumem. Pa i Nataša Kandić, kako da ne. Ali da sadašnji ministar spoljnih poslova, bivši premijer, nekadašnji, a čovjek koji je rođen na Kosovu Metohiji, da to izgovori, ja samo molim Boga da mi usvoji zahtev, dopis, da naša delegacija dođe do njega. Alo bre, evo za neupućene. Ko zna, od severnog dela, znači od reke Ibra. Znači ima Bošnjačka Mahala, ima nešto malo Šiptara, ali ne. Od Mitrovice, Zvečan, Lešak, Zubin Potok, Leposavić, Doraške, nikad šitarska čizma nije zgazila. Ajde da je to nešto rekao, ajde. Ajde ako bude podela, mada ja to ne su, bolje ako okupiraju sve, pa će kata da vrate od Dragaša pa do Prokletija pa do Raške.
nego on kaže da bude razmjena teritorija. Dragana tu Šiptara nema. A u Bujanovcu, Preševu i Medveđi, a to treba njemu da se da do znanja da mu se stegne malo grlo. Alo gospodine, znaš li šta si rekao? Da li znaš koliko Srba ima u tom delu ovaj, što ti kažeš da se razmjene teritorije? Gde će ti Srbi da se sele? Da li da odu u Republici Kosovo ili će da ih selite širom Srbije u uži deo Srbije. Prema tome, ta njegova izjava nije trebala tako olako da bude prihvaćena u medijima, a među, ajde kažem, građanima, patriotima, patrioti. Neverovatno, pa on je, da je to rekao u Albaniji, da treba taj deo severnog dela da se pripoji Srbiji, ja garantujem životom da bi taj premijer, taj ministar bio te noći likvidiran. Znači, on kao ministar spoljnog poslova predlaže neku razmenu teritorija, a ne brine ovaj ko živi na tom delu jedne i druge teritorije Srbije. Prema tome, verujte mi, Dragana, pored gubitka naših najmilijih, nama su i kuće zapaljene, i srušene, i voćnjaci, i zemlja. Naši grobovi čukun dedove su porane. I opet, što kažem dostojanstveno, idemo u propast. Ne dižemo toliko paniku, mada bi trebali i mi da blokiramo. Mori saobraćajnice, mori pruge, mori autoputeve. Ovo što rade advokati. Pa oni više od jednog procesa dobiju nekog hiljada eura, a mi jadni sem kostiju ne dobijemo ništa. Moja je greška što nisam pozvao porodice da blokiramo celu državu Beograd i da blokiramo sve granične prelaze od znači Mađarske, Hrvatske, Republike Srpske, Makedonije, Grčke pa ovamo. Nešto bi se preduzelo u korist tih porodica. Znači i sad sam ogorčen da on predlaže razmenu teritorija i to sadašnji ministar spoljnih poslova. E sad samo da čujem vaše mišljenje, da li sam ja neki poseban slučaj, da li sam ja vanzemaljac ili stvarno ja sam od retkih koji ovako upurno reaguje Dragana. Ajde da čujem vaše mišljenje za njegovu izjavu. Ne znam ja, moje lično, moje lično mišljenje o tome, ja sam to uvek svodila na onaj najbanalniji primer u smislu da mi neko uđe u stan, da mi otme jednu sobu i posle toga da mi kaže daću ti pola. Znači, to je moje, prijatelju, i ne možemo o tome da pregovaramo. To je otprilike neki moj lični stav po tom pitanju. On treba podhitno da ode sa te funkcije. U svakom slučaju, Simo, evo, 7 sati je prošlo, moram da završavam. Samo još jednom, znači 15. u 12.44. ispred tužilaštva, održat ćemo konferenciju za medije, pa ko od medija dođe, ko od ovih državnika i ovih tužilaštva dođe, dobro došao, ko ne, mi i dalje nastavljamo pravdu, znači borbu za istinom i pravdom koja je više od 16 godina. Prema tome, ako treba, ići ćemo sami do pravde, ali idemo dostojanstveno. Hvala, Simo. Hvala vama. Pozdrav veliki. Dakle, evo, Andriji, se izvinjavam, nisam stigla da ga uključim danas. U svakom slučaju, veliki pozdrav ide za Australiju. Komentar je bio u vezi Sandi Ilić, kaže, Iver ne pada daleko od klade. Milo je, da, prijatan dan, takođe. Serbia 2.net, evo ga, oglasio mi se ponovo. Kaže, potrebno je da se oformi vlada u senci, to je trebala se oformiti odmah nakon izbora, ovako rad opozicije svodi se samo na komentarisanje poteza vlasti. Može i tako da se tumači, ali mislim da ima i nekog delovanja, samo što još uvek verovatno ne do te mere vidljivog, nažalost, ali pretpostavljam da će se i to negde dešavati. Ja se zahvaljujem mom dragom prijatelju i Mići, spoljnom saradniku, ovde je bilo nešto što je Srna prenela, tako da Dodik sigurno pobeda, to smo čuli, Borka je to čestitala, ali evo, kaže, ta zvest što se rijeli Republike Srpske tiče Bosne i Hercegovine, da, predsednik Milorad Dodik rekao je da je njegova pobeda na izborima za predsednik Republike Srpske već sinoć bila izvesna, ali da je to sada već gotovo sigurno. U svakom slučaju imate taj tekst, to možete pročitati. Ja se još jednom zahvaljujem Mići na svemu ovome. Ovde su i podaci, konkretno ko je koliko glasova dobio i tako dalje. U nastavku programa Okupaciona hronika, moja draga koleginica Dijana Milošević i njen gost Vladan Glišić, takođe biće prisutan i Dragan Arsović. Ja sam Dragana Kukrić i sutra smo u prepodnevnom terminu od 10 sati. Što se srede tiče, još jednom vas podsjećamo, 16 časova gost u Srbiji zemlji čuda biće Boris Malagurski, pa ćemo onda dalje otprilike najavljivati sve šta se kako bude dešavalo, a
normalno i dalje ćemo govoriti o onome što je centralna tema i značajni događaj, a prisustujemo evo i vežbama u Beogradu, to je parada 16. i dolazak Vladimiroviča Putina. Do sutra ujutru u 10 sati ja vas pozdravljam i želim vam svako dobro i prijatno večer.